Kažu da je bio pripit, možda i naduvan, bradac s dugačkom kosom kada se pojavio ispred kuće, uplašio je žandarme. Ovako opisuje Milen Novaković predaju prvooptuženog u slučaju ubistva premijera Đinđića. Da li je potrebno da se plašimo onih koji su nam neprijatelji otvorenih karata ili onih koji tvrde da imamo zajednički interes, ali izgleda da nam se shvatanja razilaze. Dodik je obavestio Eskobara da će povući saglasnost Republike Srpske na formiranje oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Visokog sudskog i tužilačkog saveta i Uprave za indirektno oporezivanje. Čak 59% Amerikanaca ne odobrava politiku predsednika, dok 66% tvrdi da Sjedinjene Države idu u pogrešnom pravcu. Majka prebijenog dečaka je sestra mališana koji su se utopili kod Lazarevca. Ona tvrdi da je vanbračni partner tukao nju, ali da nije znala da fizički zlostavlja i dete. Replika nosača klase Nimitz izrađena usred pustinje Taklamakan na poligonu gde se testiraju balistički projektili. Slične makete pravili i Iranci. Početak ovog meseca obeležile su kiše, a iako kalendarski zima još nije na pragu, uskoro bi trebalo da padne i prvi snijeg. Radno vreme ugostiteljskih objekata, kladionica, kockarnica, slot klubova i drugih mesta u kojima se održavaju igre na sreću više nije ograničeno, a sertifikati su obavezni od sinoć u 20 sati. Da li se odronila zemlja, urušila zgrada i kako to na jednom gradilištu u Beogradu može da se desi? Ko je nadležan i šta se zaista dogodilo? Dobro jutro. I ovog utorka otvaramo vam vrata najuticajnije redakcije u regionu. Nadam se da ne morate da izlazite iz kuće, prvo jer je vreme idealno za ispijanje kafe ispod ćebeta, a drugo jer smo vam i za ovo jutro pripremili bogat program. U naredna 3 sata sa mnom će biti moj kolega Goran Anđelković, a sunce u ovaj tmuran dan uneće nam osmeh naše Nađe Kljajić. Ja sam Olja Lazarević, dobrodošli u redakciju, ovo su teme dana za utorak 9. novembar. U drugom delu specijala velikog ekskluzivnog intervjua koji je za Kurir dao Milen Novaković, bivši načelnik Uprave kriminalističke policije, danas čitamo priču o predaji Milorada Ulemeka Legije. Ovog jutra na ovu temu govore Čedomir Jovanović, ministar informisanja u vladi Zorana Đinđića i Ljuban Karan, penzionisani pukovnik kontraobaveštajne službe u penziji. Bivši načelnik Uprave kriminalističke policije Milen Novaković, koji je 2003. godine nakon ubistva premijera Zorana Đinđića imao važnu ulogu u policijskoj akciji Sablja, kaže da će ostati velika misterija gde se duže od godinu dana skrivao Milorad Ulemek Legija, nekadašnji šef jedinice za specijalne operacije i organizator atentata na predsednika vlade Srbije. Pismo grupe kongresmana američkom predsedniku je još jedan vid pritiska na Srbiju i pokušaj da se sve ono što je urađeno u prethodnih nekoliko godina po pitanju političkih i ekonomskih reformi uruši. Srpska rezolucija u američkom kongresu koju je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, kako se navodi, biće snažan odgovor Srbije na pismo grupe kongresmena američkom predsedniku. Ovo je samo početak procesa ponašanja srpske stranke u lobističkim poslovima koja je do sada poštovala sve odredbe, forme i načela svih dosadašnjih sporazuma. Srbija će nastaviti svojim putem mirnog rešavanja problema, ali neće više pružati priliku nikome da iskoristi naš prostor. Svi su saglasni da rata neće biti. I to je najvažnija poruka koju šaljemo. To je juče istakao specijalni izaslanik američkog predsednika za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, nakon odvojenih razgovora sa članovima predsedništva Bosne i Hercegovine. A koje su još važne poruke? Šta kažu članovi predsedništva i kako su razgovori prošli? To ovog jutra pitamo našu Mariju Čanković. Marija, prvo ćemo porazgovarati o ovoj temi i šta se dešavalo u Republici Srpskoj, ali kojima ćeš se još temama baviti danas?
Tako je, Olja, evo najpre da kažem nešto o ovoj temi za koju si ti pročitala takođe i najavu. Kao što si rekla, najvažnija poruka jeste da rata neće biti. Međutim, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da zapravo taj rat nije ni bio opcija, kao i da su svi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine saglasni da je najvažnije očuvati mir. Inače, Dodik se sastao sa Escobarom i, kao što je sam rekao, najpre dobio poziv da on ode u američku ambasadu, što je on odbio, tako da je na kraju Escobar došao u njegovu kancelariju gde su i razgovarali. Takođe, on je istakao i da načelno nije bilo nikakvih problema kada je reč o Dejtonskom sporazumu, ali je takođe naglasio da Amerika ima svoje viđenje Dejtonskog sporazuma, dok Republika Srpska ima neko drugo viđenje Dejtonskog sporazuma. Takođe, ja ću podsjetiti da je Escobar u Bosnu i Hercegovinu stigao pre dva dana i da je u planu da on nakon ovih sastanaka koji je imao u Sarajevu takođe obiđe i Banja Luku i da bi on trebalo takođe da i danas provede vreme u Bosni i Hercegovini. Inače, on je uoči svoje posete rekao upravo to da je glavna poruka da rata neće biti, da su za to svi saglasni, ali je isto tako istakao da je Dodik u interesu da sačuva, kako kaže, svoju moć i svoj novac. I takođe rekao da se sa Dodikovom politikom ne slaže niko u regionu, pa čak ni Srbija. Inače, Dodik bi danas trebalo da se sastane u Ankari sa predsjednikom Turske i da iznese svoje viđanje o Bosni i Hercegovini, jer, kako kaže, smatra da predsjednik Turske ima jednostrano viđanje, tako da će o tome svemu razgovarati danas sa njim. Takođe, povodom ove posete oglasili su se i drugi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, pa je tako, na primjer, Željko Komšić istakao da je Dejtonski sporazum ono što je najvažnije i da je rekao da Amerika želi da očuva i da ispoštuje taj Dejtonski sporazum, dok sa druge strane Džaferović kaže da je u stvari ono što je najvažnije i što on smatra kao najvažniju poruku saradnja u regionu, dakle i Bosne i Srbije i Hrvatske. To je ono što je glavna poruka. Inače, mi ćemo se u toku današnjih uključenja takođe baviti i drugom temom, a to su COVID propusnice koje od juče važe posle 20 sati. A ja ću ukratko samo reći, pošto smo se uključili ovde, da možete da vidite i situaciju u saobraćaju koja je trenutno, mislim da ćete moći da vidite negde početak gazele, tako da u ovom trenutku nema velike gužve, ali apel svima da se dobro naoružaju strpljenjem, jer je napolju kiša, tako da svakog trenutka bi trebalo sigurno da počnu nešto veće gužve u saobraćaju. I još jedan, evo da kažem savjet, pošto sam ja napolju, bila sam zaboravila jutros kišobran, pa sam se vratila kući da ga uzmem. Dakle, bez kišobrana i bez strpljenja danas ne izlazite iz kuće. Olja, čujemo se vrlo uskoro. Kišobran ćemo i naći, ali strpljenje je malo diskutabilno u Beogradu. Nastavljamo dalje. Predsjednik Biden sve češće uveseljava celokupnu svetsku javnost svojim ponašanjem, ali i ispadima. Do sada smo navikli da tu i tamo ponekad malo dremne u okviru raznih diplomatskih susreta, neretko i padne, ali sada već podiže lestvicu na novi nivo. Teško kontroliše digestivni trakt. Počeo da ispušta gasove. Sve ovo niko ne bi ni primetio da je njegova politička aktivnost malo bolje ocenjena od strane američkih građana. Trenutno stolica mu je nestabilna, ali stvarno, ona na kojoj sedi, jer je trenutno njegova podrška procenjena na svega 38%. Ako bi se izbori u Americi održali sutra, gotovo polovina, tačnije 46% građana, glasalo bi za republikansku stranku, a 38% za demokratsku. Od kada je položio zakletvu u januaru ove godine, Biden ne prestaje da nas iznenađuje svojim gafovima kojih je bilo na pretek. Najnoviji je kada je američki predsjednik na konferenciji u Glasgowu zaspao i to nije bilo prvi put da malo pridrema. Rašid B. iz Beograda uhapšen je zbog sumnje da je 4. novembra u kući na Karaburmi pretukao sina svoje vanbračne supruge, koji još nema ni godinu dana. Kako kurir saznaje, bebi koja je sa teškim povredama zbrinuta u bolnici, polomljene su obe ruke i noge. Naš izvor otkriva da istražitelji sumnjaju da je beba bila žrtva nasilja i pre brutalnog prebijanja koje se dogodilo prethodne nedelje. Rašid je na saslušanju izjavio da nije nikada udario dete i da mu je kobne večeri samo dao cuclu jer je plakao. Izjavio je i da je bebu ljuljao u nosilci i da nije ni primetio da je krvavo dok majka deteta nije upalila svetlo.
Replika nosača klase Nimitz izrađena usred pustinje Taklamakan na poligonu gde se testiraju balistički projektili. Slične makete pravili su i Iranci. Satelitski snimci nisu samo prikazali nosača aviona klase Nimitz, nego i makete dva razarača klase Arleigh Burke koji nose rakete presretače Standard i deo su američkog pomorskog dela antiraketnog štita. A šta Kinezi planiraju sa ovim maketama, to ćemo pričati u nastavku emisije. Tokom sledeće nedelje u Srbiji se očekuje oblačno vreme sa češćom pojavom kiše, koja će ponegde u jutarnjim satima biti praćena susnežicom ili snijegom. I situacija čeka Beograd. Ipak u nižim predelima nema naznaka da će se formirati snežni prekrivač. Na planinama iznad 1100 metara nadmorske visine padaće sneg uz kratkotrajno formiranje snežnog pokrivača, a na planinama iznad 1400 metara doći će do formiranja i povećanja. Na juče održanoj sednici vlade usvojena je uredba o primjeni COVID propusnica od sinoć od 20 časova i njihova primjena proširena je pored ugostiteljskih objekata i na kladionice, kockarnice, slot klubove i druge objekte u kojima se održavaju igre na sreću. Istom uredbom radno vreme ovih objekata više nije ograničeno. Sertifikat mora da sadrži nešto od navedenog. Dokaz o primljenoj drugoj, odnosno trećoj dozi vakcine protiv zarazne bolesti COVID-19 kojim se potvrđuje da vakcinacija nije starija od 210 dana. Ili negativan PCR test ne stariji od 72 sata ili negativan antigenski test ne stariji od 48 sati. Možete pokazati i dokaz o preležanom COVID-u u prethodnih 7 meseci koji se potvrđuje pozitivnim PCR ili antigenskim testom. Pozitivan test na antitela koji nije stariji od 3 meseca, urađen u državnoj laboratoriji, također može biti dokaz koji bi se prikazao u sertifikatu. Po nalogu građevinske inspekcije, zatvoreno je gradilište na Vračaru koje se pre dve noći obrušilo ili uznemirilo stanare okolnih zgrada. Voda iz temeljne jame se ispumpava, proverava se da li je po propisu. Mišljenja su oprečna. Stanari kažu da se urušavanje zemljišta čulo još u četvrtka. Na gradilištu nije bilo nikog, pošto su radovi obustavljeni zbog kiše koja pada. Kako kažu stanari, nisu mogli da pronađu nikog od odgovornih da se žale na situaciju. Poverenje im ne uliva jer deo gradilišta nije obezbeđen onako kako bi trebalo. Jedan deo je potpuno neograđen, a u blizini se nalazi i osnovna škola. Sada je pravi trenutak i da vidimo i čujemo našu Nađu. Ja sam malo pokušala da odradim jedan deo njenog posla, budući da danas u Kuriru imamo i tu najavu da li će pasti sneg ili neće i na kojim visinama i kako će to uticati na nas ovde u Beogradu, ali naravno da će detaljnije informacije o vremenu znati naša Nađa, a svakako ćemo to čuti i u narednom satu. Nađa, dobro jutro. Dobro jutro, Olja. Dobro jutro svim našim gledalcima. Pa i, mogu da kažem da i danas ostaje kišovito i tmurno vreme, međutim jedino suvo vreme i sunčano biće na jugu i jugoistoku zemlje, što je svakako prijatno čuti. Jutarnja temperatura od 3 do 9 stepeni, a najviša dnevna od 10 do 14. Dakle, kišobran i toplja garderoba su i danas potrebni. A mi se vidimo u sledećem satu redakcije gde ćete čuti u kom gradu regiona su stigle prve snežne pahulje. Ipak ima snega, dobro. Pričat ćemo o tome u nastavku emisije. Hvala Nađi. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro, Olja. Dobro jutro i našim gledalcima. Kako si ti ovog jutra? Pa, kako se može biti po ovakvom vremenu? S obzirom da kiša, još sam i dobro. Imajući vidu da sam meteoropata i po ovakvom vremenu, obično imam i glavobolju. Jel'a? Za divno čudo danas. Pa, jesi spremio super, kaficu? Super, ne bole glava i da. Kafica možda je tu. Zbog toga, da. Možda je zbog gant kafe. Otuda raspoloženja onako malo veće po ovakvom vremenu. To ti kažem, dakle, da. To je ono što će nas sigurno izvući ovog jutra. I naravno, sam već uzvišen, molim te, ajde, ti polako. Ja ću da pripremim i da vidimo i našu naslovnu stranu. Neke teme sam i sada pročitala i rekla i najavila o čemu ćemo pričati. Hajde da vidimo šta su to naše kolege iz štampanog izdanja još pripremile za ovaj utorak 9. novembar. Centralna tema o kojoj sam i ja pričala u najavi jeste šok otkriće. Legija je mnogo mogao da otvara vrata u vladi. Zauvek će ostati misterija gde se krio posle ubistva Đinđića. Pričamo o drugom delu intervjua bivšeg načelnika uprave kriminalističke policije Mileta Novakovića. Da, ekskluzivna ispovest. I u drugom satu. Juče bio onaj prvi deo, danas drugi deo i ima dosta detalja zanimljivih. Tako je. Iz rubrike Hronika, tek sa naslovom Bolesno zavidan, ubijeni Goran Đokić zarađivao i po 20.000 evra mesečno od kamate, Đonić to nije mogao da podnese. Ogorčeni komšije tvrde da Lilin otac laže, Dejan je sada Damir i naravno da vas podsjetim da je danas utorak i da na poklon dobijate dodatak Stars koji ćemo Goran i ja prelistavati sa našom koleginicom Jelenom Stuparušić u trećem satu naše emisije. Ali pored toga, evo o čemu ćemo još pričati od 9 do 10.
Ajde. Kolege i prijatelji se i dalje opraštaju od Marinka Rokvića. Poslednje zbogom velikom pevaču poslali i njegovi zvezdaši. Film Južni vetar 2 osvaja Srbiju. E pa da, vraćamo se aktualnostima i posle Irana i Kina je napravila svoju repliku američkog nosača aviona klase Nimitz, ako sam dobro izgovorio, ali u mnogo realnijoj verziji nego što su to učinili Iranci kako bi proverili potapanje trenutno najvećeg površinskog plovila na svetu. Maketa nosača aviona je zapravo meta na koju će najverovatnije biti ispaljena balistička raketa DF ili DF-21 ili DF-41, to će nam naš gost kasnije reći da li sam dobro izgovorio, čime Kinezi žele da pokažu da imaju kapacitet i sposobnost za potope nosača aviona mornarice Sjedinjenih Američkih Država. E, ali da ne bismo mi mnogo pametovali i bavili se ovim teškim rečima i izrazima, mi smo pozvali u goste našeg dragog kolegu Andreja Mlakara, urednika rubrike Planeta na sajtu kur.rs. Dobro jutro, Andrej. Dobro jutro, vama. Kako je Goran sve ovo pročitao? Pa dobro je pročitao, samo nije kod izrake, to je DF, nije nego Dongfeng. Pa to ne bismo znali za četiri života. Zato sam Dongfeng, to je balistička raketa, ali ajmo da krenemo od početka. Što volim što sve zna. A ne, pa mi njega pozovemo za ove teme, znači nema to da mi pametujemo. Da, ne bi, dušili. On je došao spreman, čekaj, stani, ajde, ne moramo mi ništa. Ajmo da krenemo od početka. Znači, maketa jeste prava, realna replika, znači, po dimenzijama potpuno identično napravljena kao američki nosač aviona. Sad, Amerikanci tvrde da je to njihov novi nosač aviona, koji još nije ušao u operativnu upotrebu. Pa kako Kinezi znaju? Pa, to je, hvala Bogu, lako danas dostupno literature imaju, ali po izgledu bi se sve reklo da je to američki nosač aviona. A čekaj, moram da te prekinem, kad kažemo maketa, meni u glavi odmah neka kartonska tamo. Da, ali mi smo 99. radili identične kopije. Znači, ovo nije od kartona, ovo je zaista. Zaista napravljeno. Mi smo isto pravili makete MIG-ova 29, pa su onda stekli utisak da su Amerikanci stekli utisak da mi imamo više MIG-ova 29 nego što smo ih zaista imali. Onda je to nastala jedna zabuna i priča oko toga jedna papazjanija, koliko je zaista MIG-ova 29 bilo uništeno. To je Đorđe Ivanov je bio autor, evo, to je jedan zanimljiv prilog, može biti jedna od narednih tema za vas. To je čovek koji je napravio, znači, pilot MIG-a 29, slikar, i koji je smislio identičnu repliku lovca MIG-a 29. Ta jedna maketa danas postoji ispred Muzeja vazduhoplovstva. Ali se mi vratimo Kini. Kina je identično napravila. Zanimljiva je stvar što je napravljeno je nekoliko verzija brodova i što se nalaze na šinama. Znači, postoji mogućnost pokreta. Čak postoji tvrdnja da su napravili šine po kojima pomeraju brod u dužini od 37 km. Zanimljiv je fenomen da je to identično. Znači, po dimenzijama oni su napravili identičan nosač aviona koji u dužini meri oko 1 km, malo više od 1 km. Pa to je totalna realnost, znači šine od strane dužine 30 km. Pa su se potrudili, pa koji je cilj? Da, pa cilj je uglavnom vežba. Suština je u tome što su Kinezi, zanimljiva je stvar, par meseci prikazali te makete, male makete ovaj put, na sajmu vazduhoplovstva u Kini, gde su prikazali to na šinama. Suština je uvežbavanje napada na borbenu grupu nosača aviona. Nosač aviona svaki ima pratnju od koja se sastoji od dve krstarice, dva raketna razarača, dve fregate i dve nuklearne podmornice. I oni su poučeni iskustvom iz 99. godine kada su u jednom momentu oko krize, kada je bila kriza na Tajvanu oktobra meseca, septembar, oktobar 99. Oni su u jednom momentu s Amerikanci njima nagurali ispred samih Kine oko četiri nosača aviona. Sad četiri nosača aviona pa plus to borbene grupe. E onda su oni shvatili proučavajući taktiku kako treba napasti borbenu, da eliminisati pretnju na Pacifiku. Pošto Amerikanci su, sama pacifička flota ima četiri nosača aviona trenutno u operativnoj upotrebi, ali ne svih, ali zanimljiva je stvar što su oni krenuli da ih unište. E kako ih uništiti? Onda su oni smislili način da uzmu balističku raketu Dongfeng 21D koju su
vojni analitičari pozvali ubice nosača aviona. To je da padne balistička raketa blizu nosača aviona sa atomskom bojevom glavom i da razori i eliminiše kompletnu pacifičku flotu. Suština je upravo izgleda najverovatnije u tome što se na severu Kine nalazi taj raketni poligon da inače ispaljuju balističke rakete i testiraju atomske bojeve glave, da je upravo da je to cilj i svrha ovog eksperimenta. Sad, kad će se to desiti, kako će se desiti, to je ostalo, to je zanimljivo pitanje na koje trebamo tek da dobijemo odgovor i da pratimo. Ali suština, ja bih rekao, i demonstracija moći. Ili naravno, sile. To je demonstracija moći. Iranci su to nam, kad su pravili, oni su pravili na moru. Kopiju koju su posle razorili protiv brodskih raketama, onda su posle taj nosač aviona ponovo obnovili. I opet ga spremaju za jedan udar, a Kinezi će ovaj put da pokažu da neće protiv brodskom raketom da ga eliminišu, nego će ga eliminisati atomskom bojevom glavom. I zapravo, to je, ja mislim, da je više propagandni trik Amerikancima, jedna poruka: ako se vi približite Tajvan, ako počnete demonstraciju sile, sledi ono što vas čeka. E, upravo je to i suština ove priče bila, ali je zanimljiv fenomen kad su se satelitske snimci da je to nastala panika totalna u Americi oko toga šta Kinezi zapravo smeraju i šta planiraju trenutno. Da, to je ono što se i ovdje u tekstu navodi dalje. Ali, u tvom tekstu. Da, ako možemo ikako sada da uporedimo te snage Kine i Amerike, što je večito pitanje, čini mi se, vekovima unazad, možemo li da stavimo Kina to na vagu? To je teško jako staviti na vagu, zato što je Kina napravila jednu čitavu generaciju iskorak za 20 godina. Naprimjer, malo se zna da su Kinezi u Sjedinjenim Američkim Državama iškolovali 100.000 vazduhoplovnih inženjera. To je jedna specifična brojka. Da su pokrali, ne znam, milione gigabajta podataka o borbenim avionima. Kinezi su napravili borbenu avijaciju sličnu peti lovce pete generacije, čak dva komada, identično kao Amerikanci. Znači, sada kažemo tenkove, to je tek posebna priča. Čak su i nas pokrali delom za tenke M84. Imamo i mi što da ponudimo. Da, ponudimo, pošto su par, 90. godina je par bivših stručnjaka tadašnje namenske industrije Jugoslavije učestvovala u projektima modernizacije u Pakistanu tenkova. Kasnije su prešli u Kinu. Mi smo faktički zaslužni zašto su dva verzije tenka su čovjek i dan danas živ u Banja Luci koji je radio na tim tenkovima. On je radio bukvalno na projektu jednog tenka kineskog. Iz tog kineskog tenka se razvila serija tenkova. Znači, imamo tu varijantu priče. Da ne govorimo o brodogradnji. Naprimjer, Kinezi su uspjeli da nosač aviona, zanimljiva je stvar kod nosača aviona, kod kineske verzije nosača aviona, da su oni napravili identičnu funkciju šeme posade kao što imaju američki nosači avioni. Iako je u pitanju modifikovani ruski nosač aviona, to je sad opet neke su razlike u karakteristikama, dimenzijama i tome, ali su način funkcionisanje posade, način obeležavanja su identično definisali kao što su Amerikanci. To je zanimljiv fenomen. I jednostavno Kinu jako teško reći. Danas je Kina jedna od najmnogoljudnijih. Gdje je tu Rusija sad koju si pomenuo kad pričamo o tim svetskim silama? Amerika, Kina, Rusija? Pa Rusija je negde daleko u zapećku što se tiče Pacifika. Ovo je čisto spor Sjedinjenje država, dominacije Sjedinjenje država i Kine nad Pacifikom. Jer ko drži Pacifik, on će držati faktički svijet. Rusija se nekako više fokusirala na Evropu, fokusirala se na upravo imamo sad situaciju u Poljskoj gdje vidimo te masovne scene jurnjave na granicu sa migrantima, taj haos, taj očaj koji se tamo... S Belorusijom, Poljska, pa Litvanija tu. Uglavnom je Evropska, Rusija se okrenula tom evropskom dijelom, ali je dijelom Kinu prepustila, kako bi rekli, Pacifik i taj zonu dalekog istoka je prepustila Kini. Rusija je uglavnom se fokusirala na ta Kurilska ostrva. Njima su oni bitni zbog tog teritorijalnog spora sa Japanom. Nek se Amerika i Kina. Ali Amerika i Kina, zanimljiva stvar, to je 16 miliona kvadratnih kilometara površine Pacifika. To je ogroman prostor i sad to je treba kontrolisati. A kako će se kontrolisati? Upravo preko mornarice. Kina imala do 2004. godine zaostalu mornaricu, a onda su shvatili, imali su dva, tri admirala koje su imale malo veše vizije i shvatili su da je dominacija upravo Kina. Naprimjer, pre par godina su Kinezi poslali podvodne dronove koji su pratili vodeni saobraćaj oko Indonezije. Pa su onda pukim slučajem su ribari u mrežu ulovili kineski dron. To je bio slučaj. Da, da, da. Znači, Kinezi danas odlaze
kažemo, u Asionu, ajde kažemo, imaju raketni program ogroman. Evo sad je Pentagon digao u paniku toliko da planiraju da dignu oko 1000 bojevi glava nuklearnih. To je ogroman potencijal. Pa grade silose za te balističke rakete. Ali pošto kolega Mlakar, tebe teže malo zaustaviti i znamo da koliko previše možeš da barataš podacima. A kad dođe do naoružanja, tu smo već izgubili bitku u startu. Tako je, tu su podaci iz rukava. Izvinjavamo se. Neka, neka. Nama je drago da imamo takvog gosta, ali bismo hteli da se koncentrišemo, da zapravo da pređemo na još jednu temu sa rubrike Planeta. Šta se to dešava sa Bajdenom? Pitanje Bajdena. Jel su godine u pitanju? Jel su Amerikanci pogrešili na ovim izborima? Pa nisu Amerikanci pogrešili. Ono, jedan moj kolega je lepo rekao da Sjedinjene Države trenutno doživljavaju strukturu Sovjetskog saveza uoči raspada SSSR-a. Znači, to je neki period tamo 88. 89. već prema 90. 91. I Biden jednostavno je čovek koji je u godinama. Znači, ali on je tu bio napravljen više kao nužno zlo koje je trebalo da skine Donalda Trumpa. Da, tako je. Suština je u tome što Amerikanci se nadaju da će budući najverovatnije kandidat na sljedećim izborima demokratskim, to i Biden sam shvata i da. Biden tu nema nekih ambicija velikih da gura. On je samo tranzicioni period da, sada. Da, upravo tako tranzicioni period gde on treba da pripremi Kamalu Harris. Kamala Harris je ta na koja se računa da bi trebala biti nosilac kandidature za nominacija za demokratsku stranku i buduća predsjednica. Pa kakav je puls naroda kada je reč o njoj? Pa sve nju vole. Pa nije baš da je vole, to je sve za opet stvar, ali to u Americi se nikada nije moglo konkretno jasno reći. Zato što Amerika, što se tiče njihovih izbora, neke stvari što se tiče predizbora, u Americi već sad počinje priprema za tu predsjedničku kampanju, ali ishod nikada nije potpuno jasan. Jer se može desiti obrat, zavisi kakvog će republikanci kandidata. Ako se opet odluče za Donalda Trumpa, Kamala Harris će naravno da pomete tu celu priču. Sve zavisi kako ko, njihovo biračko telo... Ali Biden je svestan da ima, da ga podržava tek 30% građana, kao što donosite u današnjem tekstu. I da li je on svestan uopšte svojih, svojih poteza? Jer imali smo, više, o njemu se više priča u smislu gafova. Imali smo onaj primjer da je zaspao, pa evo sada pušta gasove da se tako izrazimo. Da, gospođa Camilla Parker Bowles da je ispričala to i to je nastao skandal. Zapravo su po celu priču pokrenuli britanske medije da je ona to rekla i uporno govorila da je čovjek išao. Pa su nastale kompletne šale tu povećanje CO2 u vazduhu, zagađenje životne sredine. Pa dobro, na nezgodno mesto se to desilo. Nažalost, pričali desilo su o klimatskim promjenama. Da, klimatskih promjena. Jedino se još Greta Thunberg nije oglasila, ali vratno će i ona da se oglasi o tome. Ali generalno, na šalu na stranu, šale, Biden je imao jedan veliki gaf, to se donosi, a to je Afganistan. To smo svi zaboravili. Da. Amerikanci njemu nikada neće oprostiti taj poraz, tu blamažu koju on priredio, ne samo američkoj vojci, priredio je kompletno američkoj. A kako blamažu i poraz? Zato što, mislim, Amerika u nekom trenutku zaista planirala da povuče vojsku jeste, iz Afganistana. Jeste, ali se nije, ali blamaža je bila da je to bilo munjevito. Da je to bilo munjevito. One scene, mi smo svi potpuno zaboravili, one scene dece, evo, mi smo imali pre par dana, smo imali priču za vikend smo imali priču da devojčica, da roditelji traže onu bebu koju su davali, da je ta beba nestala. Niko ne zna gde je ta beba. Kad su dali američkim vojnicima, oni su dali nekome drugome, ta beba je nestala, roditelji traže u očajanju tu bebu. Kakvih sličnih slučajeva. Nažalost, tragedija, to je jedna velika tragedija. Just. Amerikanci su ušli u rat, 20 godina su potrošili milijarde dolara, a nisu uspjeli tome da su ih talibani u jednom momentu, naravno uz dogovor i sve jedna, to je bio dogovor za zelenim stolom, su rešili problem rata. Ali to Amerikanci, nažalost, veliki broj vojnih veterana, gomila mrtvih koji su oko 3000 Amerikanaca samo poginulo u Afganistanu. Da ne govorimo vojnike koji su izgubili nogu i troškova koji su bili ogromni, da su on je čovjek jednostavno ostao poražen. Onda smo došli na energetsku krizu, onda jačanje Kine na koje on nema odgovor. Pa kogod da dođe posle Bajdena, imaće zaista težak zadatak da sve to na neki način sanira. Ali ćemo mi teško će to moći jedan, to će teško sanirati, samo da kažem, teško će nama biti teško mi tebe, gospodine kolega Mlakar, zaustavimo, ali dobro. Ali ne, to je samo da kažem, to je moja tema, ajde, pošto sam urednik, pa ajde da kažem. Ali kolege to puno rade i to mogu sredovno, gledalci sada mogu da pročitaju na sajtu, znači uvek donosimo aktualne i zanimljive priče i teme i uvek mogu da pogledaju, ali generalno teško će biti nasledniku Bajdena, će biti sve teže, a mi smo potpuno zaboravili i njihove
probleme, da je ogroman broj siromašnih, da je ogroman broj ljudi živi na ulicama, mi smo sve to zaboravili, a nažalost. Pa da, o tome se ne priča da se dešava da, u Americi, a dešava se itekako. Itekako. Hvala Andri mnogo na izvrnu vremenu. Šteta što nama više vremena, ali hvala još opširnije. Verovo ili ne, 15 minuta smo razgovarali. A mislim da deluje kao dva. Hvala ti mnogo, vidimo se. Hvala vama, pa poziv. Još opširnije na portalu Kurirosa. Da, još malo ćemo se zadržati na ovoj priči o Bajdenu. Tačno godinu dana je prošlo od američkih izbora i isto toliko vremena bilo je potrebno američkom predsjedniku Bajdenu da rekordno opadne popularnost, bar tako kažu poslednje istraživanja javnog mnjenja u Sjedinjenim državama. Zašto? Čime to Amerikanci nisu zadovoljni i jesu li nam možda promene na pomolu? Odgovore na ova pitanja potražila je i naša Marija Čanković. Dok jedni ne odobravaju politiku predsjednika, drugi smatraju da Amerika ide u pogrešnom pravcu. Ako bi se izbori u Americi održali sutra, gotovo polovina, tačnije 46% građana, glasalo bi za republikansku stranku, a 38% za demokratsku. Od kada je položio zakletvu u januaru ove godine, Biden ne prestaje da nas iznenađuje svojim gafovima kojih je bilo na pretek. Najnoviji je kada je američki predsjednik na konferenciji u Glasgow zaspao i to nije bilo prvi put da malo pridrema. Isto mu se dogodilo i na sastanku sa izraelskim premijerom. Nećemo zaboraviti ni pad ispred helikoptera, a Englezi verovatno neće oprostiti što je na jedan događaj Biden stigao posle kraljice i tako prekršio kraljevsko pravilo. U ovom trenutku svet bruji o tome da je tokom sastanka sa Kamilom, suprugom princa Charlesa, američki predsjednik ispustio gasove. Najnovija vest na zapadnom kontinentu je ta da je Američki apelacioni sud suspendovao obaveznu vakcinaciju koju je predsjednik Biden nametnuo zaposlenima u kompanijama sa više od 100 ljudi. Svi su saglasni da rata neće biti, to je najvažnija poruka koju šaljamo, istako je specijalni izaslanik američkog predsjednika za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, nakon odvojenih razgovora sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Escobar je rekao posle sastanka da postoji mogućnost da Dodik povuče odluke Narodne skupštine Republike Srpske koje se odnose na blokadu rada institucija Bosne i Hercegovine i vraćanja nadležnosti tom entitetu. A naša Marija Čanković će u ovom narednom uključenju razgovarati sa sagovornicom upravo o sastanku Gabriela Escobara sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Marija, dobro jutro još jednom. Šta kažu stručnjaci? Šta se desilo na ovom sastanku? Dobro jutro, Olja, još jednom i tebi i svim našim gledaocima i Goranu, naravno. Da ja ne bih ponavljala ono što sam rekla u svom prvom uključenju, ja ću pustiti moju sagovorniku, politikologa Jelenu Vukojičić, da ona prokomentariše ovu posetu. Jelena, dobro jutro i hvala vam što ste ovako rano ustali zbog nas. Da vas pitam, najpre, ova glavna poruka koja je poslata posle sastanka jeste da rata neće biti. Međutim, privukao nas je i odgovor Dodika koji kaže da to zapravo nije ni bilo nigde kao opcija, te da su svi želeli mirno rešenje. Kako vi ocenjujete uopšte ovaj komentar? Naravno da nije bilo opcija. To je nešto što se plasira iz političkih krugova u Sarajevu i zaista ja apsolutno ne vidim ni jedan razlog zašto bi neko uopšte to pomenuo, ali nažalost mi smo mogli da čujemo bošnjačke političare i kako priči o tome da su umesto neke medicinske opreme trebalo da kupe krstareće rakete i slično, vrlo neprijatne i uznemirujuće izjave. Ne znam zaista da li sami veruju to, međutim ono što govori Milorad Dodik jeste pozicija Republike Srpske, naravno, i uvek bila Republici Srpskoj niti odgovara rat, niti treba rat, niti ga bilo ko priziva. Međutim, ono što žele Srbi u Republici Srpskoj, ono što želi Milorad Dodik, jeste isključivo da se srpski entitet poštuje, kao što se poštuje federacija. Znači da političko Sarajevo i politički Zapad prihvate jednom za uvek činjenicu da je Republika Srpska ravnopravan entitet u okviru Bosne i Hercegovine, da je međunarodno priznata na Dejtonskoj mirovnoj konferenciji i da niko nema pravo da joj nameće odluke koje njeni građani ne žele, koje njena političko vođstvo ne želi, niti da joj više oduzima nadležnosti kao što se nekad dešavalo u potpunosti protivpravno nasiljem nekadašnjih visokih predstavnika poput Pedije Ždauna, Kristijan Švar Šilinga, koji su, opet kažem, neutemeljeno
bez ikakvog pravnog osnova Republici Srpskoj oduzeli više od 80 nadležnosti, tačno 83 nadležnosti koje su bile predviđene Dejtonskim mirovnim sporazumom. I to je nešto što zapravo čemu Milorad Dodik govori, da Republika Srpska više neće dozvoliti takve stvari, više neće dozvoliti pravno nasilje. Ako nečemu treba da se razgovara, onda da se sede za sto i da se razgovara, a ne da se rade stvari koje su se radile nekad u prošlosti. Dodik bi danas trebalo da se sastane i sa turskim predsednikom, istakao je da će sa njim razgovarati o situaciji u Bosni i Hercegovini, jer prema njegovom mišljenju Erdogan ima jednostrane informacije. Šta možemo očekivati od tog sastanka? Pa vidite, dobro je da se razgovara. Mi znamo kakvo je mišljenje gospodina Erdogana, kakvi su njegovi stavovi. Svakako da je dobro, znači, da i srpski član predsjedništva ode u Ankaru da se sretne sa turskim predsjednikom, upravo zbog tih različitih stavova. Međutim, kada je u pitanju Turska i uopšte Erdogan, ja mislim da su negde i njegove izjave vezane za Bosnu i Hercegovinu prvenstveno namenjene jednom delu njegovog biračkog tela. Ne zaboravimo da u Turskoj živi prilično veliki broj građana, turskih građana poreklom sa prostora Bosne i Hercegovine, i ono što Erdogan želi jesu njihovi glasovi, ali naravno da on ima uticaj, određeni uticaj u Bosni i Hercegovini na političko Sarajevo, na bošnjačko političko voštvo, i samim tim sa njim treba i razgovarati kao sa predsjednikom jedne velike države koja ima neke svoje interese na Balkanu i prosto određene odnose, da kažem, nešto bliskije sa jednom etničkom i političkom zajednicom u Bosni i Hercegovini, odnosno Bošnjacima. I možda samo kratko da prokomentarišete to što Dodik nije želeo da ide u američku ambasadu da razgovara sa Escobarom, već je želeo da oni dođu kod njega u kancelariju, što su i učinili. Kako komentarišete taj deo? To je nešto što bi trebalo da bude potpuno prirodno i normalno. Dodik je član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ako se razgovara o Bosni i Hercegovini, onda je normalno da se to radi u njenim institucijama, odnosno u predsjedništvu, a ne u nekoj stranoj ambasadi. Nažalost, mi smo ovde i u Srbiji, zbog nekih naših političara iz opozicije koji često trče po stranim ambasadama, to negde prihvatili kao nešto što, eto tako, uobičajeno i normalno, ali nije. Znači, mi možemo da razgovaramo sa stranim ambasadorima, sa stranim zvaničnicima, negde to i moramo da radimo prosto, ali ako već to radimo, onda svakako uvek treba uvažiti činjenicu da se razgovara o suverenoj državi, da ta suverena država ima svoje institucije i da taj neki strani zvaničnik treba da dođe u te institucije, a ne da se ide njemu na nogu stranu ambasadu, znači u predstavništvo neke strane države, da bi se razgovaralo o državi u kojoj se neko nalazi. Jelena, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Čuli smo, dakle, rezultate ovog današnjeg razgovora Dodika i Erdogana, naravno, saznaćemo u toku dana, a Olja Gorene, mi se čujemo vrlo uskoro, gde ćemo razgovarati o jednoj drugoj temi. Da. Hvala Marija. Hvala Marija, hvala i tvoji sagornici. E pa, koliko je? 7:37 i idealan trenutak da kažemo šta ćete između ostalog gledati u nastavku redakcije. Porodično nasilje čini se nejenjava, a nasilje nad decom dobija neobjašnjivu dimenziju. Danas pričamo o užasu koji se dogodio na Karaborgu. Sve o predaji Legije i padu zemunskog klana posle ubistva Zorana Đinđića. Danas drugi deo ekskluzivne ispovesti Mileta Novakovića, bivšeg načelnika uprave kriminalističke policije. Kakvo nas vreme očekuje ove zime? U jednoj rečenici, bit će drugačije nego prošle godine. A sada prelazimo na rubriku Hronika. Rašid B. uhapšen je zbog sumnje da je 4. novembra u kući na Karaburmi pretukao sina svoje vanbračne supruge koji još nema ni godinu dana. Rašid je osumnjičen da je bebi koja je sa teškim povredama zbrinuta u bolnici polomio obe ruke i noge. Naš izvor otkriva da istražitelji sumnjaju da je beba bila žrtva nasilja i pre brutalnog prebijanja. O ovoj temi razgovarat ćemo i u studiju. Naše gošće su Mara Janjić, advokat Sigurne kuće. Dobro jutro. I Irena Đorđević, psihijatar i psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam. Hvala što ste s nama. Irena, možda bi trebalo da krenemo iz tog nekog psihološkog ugla kada pričamo o ovakvim temama. Hajde onako narodski rečeno. Kakav čovek može da uradi ovako nešto jednom potpuno nemoćnom biću koje nema ni godinu dana, kako se ovde navodi u tekstu? Ovo zaista zvuči zastrašujuće
i veliki je problem uopšte pričati o tome. Zapravo problem je ljudima koji to slušaju, jer može da im zvuči kao nekakvo opravdanje. Nije suština da mi bilo koga opravdamo, nego samo da razumemo u stvari zbog čega dolazi do ovakvih. Kako bismo mogli možda i da rešimo. Tako je, tako je. Ono što je prvo značajno kada su ovako strašne stvari, kad se dogode ovakve zločini, zapravo jeste da razumemo da li je taj čovek bio u datom trenutku, recimo, psihotičan. Znači, da li se ovo dogodilo pod uplivom nekakve psihotične simptomatologije? Šta bi to značilo? Značilo bi, recimo, da čovek može u datom trenutku da čuje glasove koje on doživljava kao apsolutno realne, to je za njega jedina njegova realnost, koje mu, recimo, govore šta je to što treba da uradi i naređuju mu da uradi nešto tako. I to je jedno urgentno psihijatrijsko stanje, zahteva hitno lečenje. Izuzetno je problematično i, evo, opasno u krajnjoj liniji. To je jedno. Drugo, moguće je da ima određene sumanute ideje, da recimo u tom detetu prepoznaje izvesnu opasnost koja apsolutno nije izlazi iz konteksta realnosti. Tako, to je ono što prvo mi psihijatri moramo da procenimo u ovoj situaciji. Ako se ne radi o tome, onda ono dalje, kada analiziramo kakav bi mogao da bude profil ličnosti nasilnika, svakako ono što nam je neka prva asocijacija jeste ta jedna antisocijalna struktura ličnosti, ono što bi se u narodu zvalo psihopata, sociopata. Znači, govorimo o osobi koja zapravo, često se dešava da je to u stvari jedna kombinacija antisocijalnog i narcističkog poremećaja ličnosti. Mi to zovemo maligni narcizam. Zapravo, imamo situaciju u kojoj čovek prvo nema nikakav kapacitet za empatiju, može da bude vrlo i dopadljiv na prvi pogled, upravo zbog jednog grandioznog selfa, ima potrebu da se pokaže na neki najbolji mogući način, da mu se zapravo svi zadije, da mu svi dive, a u pozadini se nalazi u stvari jedna vrlo krhka ego struktura i on u određenim situacijama kada oseti da recimo ne može da kontroliše žrtvu, da nema kontrolu nad situacijom, može da bude upravo izuzetno agresivan, a nema nikakvu empatiju, što dodatno naravno otežava sve ovo. U tekstu se navodi i da njegova vanbračna supruga je također trpela nasilje mesecima unazad, što bi verovatno bio prvi signal i ukazivalo dalje na ovo nasilje, ali evo samo kratko mi još ovo prokomentarišite. S druge strane, na primjer, Rašidova sestra tvrdi da on nije kriv. Pa sada sve ovo što ste prethodno rekli, da postoji više različitih lica koje prikazujemo, govori zapravo u prilog i ovome. Tako je, tako je. I ono što je moguće, znači, zapravo imamo različite profile nasilnika. Ovo je samo jedan od mogućnosti. Također se dešava da imamo nekada pasivno zavisne obrasce gde imamo na izgled vrlo mirnu osobu koja inače ovako se ne ponaša u nekim drugim situacijama, ali postoji jedna simbiotska veza, zapravo jedna naglašena povezanost između, recimo, partnera. I na izgled je to jedna mirna osoba koja u nekom momentu kada oseti nestabilnost ili neku bilo kakvu emocionalnu nesigurnost, može da bude agresivna, samo što ona zapravo nakon toga osjeća izvesnu krivicu, što je različito u odnosu na prethodno opisanu antisocijalnu strukturu. Mi smo se koncentrisali zapravo za ovaj poslednji slučaj sa Karaburme. Takvih slučajeva, nažalost, bilo i u bliskoj i u daljoj prošlosti. Maro, kakve kazne mogu i da li postoji adekvatna kazna za ovakvo nedelo? Jer ako ovako nešto uradi, ovo lice je spremno da uradi još nešto gore u budućnosti. Pa, pre svega, prema Krivičnom zakoniku Republike Srbije za krivično delo nasilja u porodici propisane su zatvorske kazne i u određenom slučaju, odnosno u poslednjem stavu, ukoliko se radi o kršenju mera koje je propisao sud, propisana je još i novčana kazna. Dakle, koja će kazna biti ovde, odnosno koju će sud kaznu da odredi učiniocu u ovom slučaju, ne znamo, vidjet ćemo, pred svega zavisi od kvalifikacije dela. Ja sam sada pratila taj događaj juče u medijima. Da li će da kvalifikuje kao nasilje u porodici u svom kvalifikovanom obliku učinjeno prema maloletnom licu ili će da bude eventualno teška telesna povreda, ne znam, u zavisnosti od toga da li je to maloletno lice živjelo sa njim u istom domaćinstvu i tako dalje, imajući u vidu da se ne radi o krvnim srodnicima. Ne znam sad, lično da vam kažem, ne znam da li postoji adekvatna kazna. Ono što
je negde meni juče čitajući naslov u medijima prozir kroz glavu, jeste da li je ovo moglo da se negde izbegne. Naročito ako si imao u vidu da, eto, prema tim nekim navodima da je do toga i ranije dolazio. Da li je možda, izvinjavam se što prekidam, nevenčana supruga mogla da prijavi slučaj to i ranije, konkretno i vama u sigurnoj kući? Vi ste advokat. Da, ja sam advokat, moram samo da vas ispravim. Ja nisam trenutno, nisam više advokat sigurne kuće, radila jesam, tako da imam određeno iskustvo u vezi sa ovim slučajem. Ono što, dakle, kao što sam napomenula, da li je ovo moglo da se izbjegne, smatram apsolutno da. Zašto? Od 2017. godine u junu mesecu donet je zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji kaže da je svako dužan da prijavi nasilje i svaku potencijalnu opasnost od nasilja. Znači, ukoliko je majka deteta, odnosno nevenčana supruga potencijalnog učinioca imala saznanja, bila je dužna i mogla je da prijavi bilo kakvu i potencijalnu opasnost policiji koja bi dalje postupala. Ono što je novina ovog zakona i gde se negde, da kažem, radilo na ekspeditivnosti na ekspeditivnosti organa i sudstva i tužilaštva, jeste u tome što su ovim zakonom propisane dve hitne mere. To su mera privremenog udaljenja učinioca i mera privremene zabrane komunikacije. A koliko je to zaista efikasno? Jer imali smo i primere da čak i kada je počinilac udaljen, on ipak nađe način da se približi svoj, to je u slučaju supruge, žrtva, kako god u svakom smislu žrtva, i dešavalo se da jednostavno dođe, na primjer, do posla gde ta žena radi i da tu na kraju izvrši krivično. Naravno da, vidite, ukoliko neko ima nameru i ukoliko neko želi da počini krivično delo, ne može ga, tako reći, zakon zaustaviti. Ne postoji taj ni pritvor, niti bilo kakva sila ili eventualno odstranjenje koje ga može sprečiti. Ono što ove mere, hitne mere koje prevashodno, znači njih izdaje policija, koja kada izađe na lice mesta, ukoliko nakon razgovora u ovom konkretnom slučaju sa majkom deteta, ukoliko bi došlo do saznanja da je do toga ranije dolazilo, možda se ovo moglo preduprediti takvom nekom hitnom merom koja bi u tom trenutku tada bila izrečena. I također ove hitne mere sud na predlog tužilaštva može produžiti za još 30 dana. Pored toga, ono što je svima vama poznato, jesu te mere od zaštite od nasilja u porodici propisane porodičnim zakonom koje donosi sud. Međutim, izricanju takve mere prethodi određena vrsta postupka koja iziskuje, dakle, vreme. Smatram da je ovim novim zakonom, odnosno ovim hitnim merama, gde je data mogućnost policiji da izriče ove hitne mere privremenog karaktera, da mogućnost da se, odnosno moguće je na ovaj način uticati na učinioca, narodski rečeno, da eventualno možda ohladi glavu i da porazmisli ukoliko može to uopšte, ali evo sve ovo što je i Irena sada ispričala nekada se čini da je... Ali opet, s druge strane, ovom licu je određen pritvor do 30 dana, tako da vidjet ćemo kako će dalje istraga da teče i šta će sutra. A može li ovakva osoba i ovakav profil ljudi uopšte da ima na kraju, posle svega, tu neku, da kažemo, uspešnu socijalizaciju kada se sve okonča? Mislim, kada se okonča istraga. Najviše zavisi, naravno, šta je u osnovi, kakva je struktura ličnosti, kakav je genetski potencijal, kakva je uopšte način i u krajnjoj liniji kako uopšte osoba reaguje na dalje postupke, da li prihvata lečenje, na koji način prihvata, tako da možemo da kažemo da teorijski je naravno apsolutno moguće, ali i individualno kako neko prihvata i koliko je spreman dalje na postupke koje podrazumeva lečenje, naravno i dalje resocijalizacija zapravo. Ovo o čemu pričamo u ovom trenutku, ali nažalost, kao što je Igora rekao, nisu retke ovakve priče, naročito ako pričamo o nasilju u porodici između supružnika. I
Dešava se to da kada se dalje rasplete priča, supruga kaže ja sam ovo trpela godinama, mesecima ili tako dalje, ili se vraćala. Šta je tu ključ zapravo? Kako mi možemo da ohrabrimo dodatno žene da istupe, da nekako budu hrabrije u tom odlasku i traganju za pomoć? Zbog čega se iznova vraćaju nasilniku? Ovo što se tiče pitanja kako da ih ohrabrimo, mislim da je jako važno da pričamo o tome javno. Upravo kroz ovakve razgovore i što je više moguće i žrtava nasilja koje su prijavljivale da javno govore, to je nešto što je dragoceno. Uvek treba da ih razumemo i ohrabrimo i važno je da negde da budemo uz njih i da ih negde podržimo u tom procesu. Nekada neko nije u datom trenutku spreman da prijavi, ali ga treba podržati i dati mu snagu, biti maksimalno negujući zaštitnički orijentisan prema toj osobi kako bi ona negde smogla snage da to nekako i uradi i da prijavi to nasilje. Što se tiče uopšte ljudi koji se vraćaju, žrtava nasilja koji se vraćaju nasilniku, opet tu se ponajviše radi o jednoj strukturi ličnosti koja često jeste tako pasivno zavisna i ona zapravo jeste zavisna emocionalno zavisna u krajnjoj liniji od samog nasilnika. Često se dešava da su to osobe koje su i u svojoj primarnoj porodici nekako ili svedočile nasilju i to je bio nekakav modalitet. Zapravo one su razumele u okviru svog životnog obrasca, životnog skripta da možda kada je neko nasilan, on te zapravo voli i tako pokazuje ljubav i pažnju i zapravo žive, odrastaju sa takvim obrascem i negde ono što je sigurno zajedničko za sve njih, jeste jedan doživljaj lične neadekvatnosti. Zapravo, ja nisam vredan sam po sebi. I to je ono što je problem. Zato je u radu sa njima ključno upravo osnažiti ih, nekako im objasniti, zapravo da oni treba da razumeju i da donesu neku novu odluku koja se upravo odnosi na to da su to osobe biće koje su vredne samo po sebi i apsolutno niko na svetu nema pravo da ih kažnjava na ovakav način. To je zaista brutalno. Mislim da smo došli do jednog zajedničkog zaključka da jednostavno ne trpiti nikako nasilje i uvek prijaviti to nasilje. Ali koliko tu ima pravnih začkoljica koje možda komplikuju dalje tu odluku pre svega žrtava da potraže pomoć? Koliko se odlučuju u procentima ili kako već, koliko imate nekakvu statistiku, koliko često se zapravo odlučuju da to dalje pravno nastave? Ili samo žele jednostavno da počnu nov život bez... Znate šta, mislim da je veoma bitno da se o ovoj temi priča i da svaka žrtva nasilja zna da ima pravo na pravnu pomoć. Bilo besplatno, bilo putem sigurne kuće i da zna da postoji sistem koji može da stane uz nju. Ono što takođe moram da napomenem jeste da, nažalost, u ovakvoj vrsti krivičnih dela vreme nije saveznik. U tom smislu što ukoliko žena ne prijavi na vreme krivično delo, ukoliko ne ode kod lekara koji bi eventualno mogao da konstatuje određene povrede, da to advokatima u neku ruku otežava posao dalje u postupku pred sudom. Ono što je takođe bitno, što je rekla koleginica, treba se svakako raditi na osnaženju žena i mislim da je pored određene pravne pomoći koja im se pruža i koja bi trebala da im bude pružena, veoma bitan taj psihološki moment kojim će oni, znači da se radi sa njima na tom psihološkom osnaženju, da se one osnaže, da bi jednostavno nekako na neki način vratile svoj život u svoje ruke i neki normalni. I kao što ste rekli, treba uvek javno pričati o to da i mi smo i vas pozvali. Ovakve teme su nažalost povod, ali evo, iskoristit ćemo ga da pošaljemo ovakve poruke. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Šta Čedomir Jovanović i Ljuban Karan kažu o 12. martu 2003. danas, posle 18 godina? Kakva nas zima čeka? U trećem satu stiže informacija kad će biti sahranjen Marinko Rokvić i kako se i dalje od njega opraštaju kolege, prijatelji i poštovaoci njegovog rada.
A po nalogu građevinske inspekcije zatvoreno je gradilište na Vračaru koje se pre dve noći obrušilo i uznemirilo stanare okolnih zgrada. Voda iz temeljne jame se ispumpava, proverava se da li je sve po propisu. Mišljenja su oprečna. Stanari kažu da se urušavanje zemljišta čulo još od četvrtka. Na gradilištu nije bilo nikoga, pošto su radovi obustavljeni zbog kiše koja neprekidno padala. A upravo zato, kako kažu stanari, nisu mogli da pronađu nikog od odgovornih da se žale na tu situaciju. Inače, jedan deo gradilišta nije obezbeđen onako kako bi trebalo, potpuno je neograđen, a u blizini se nalazi i osnovna škola. Evo, mi smo pozvali upravo opštinu Vračar, koja nam se odazvala i ovog jutra ćemo ugostiti putem video poziva Nikolu Jelenkovića, šefa kabineta predsednika opštine Vračar. Dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Dobro jutro i svim vašim gledalcima u jutarnjem programu. Pa eto, kao zvaničnik koji nam se odazvao pozivu, recite nam šta se tačno desilo i kakav je dalji tok obaveza ili ti očekivanja? Naime, videli ste kako jedna provokacija, jedna lažna uzbuna do čega sve može da dovede. Napravila se jedna velika drama i ljudi su se prosto uplašili i uznemirili. Kada se ta vest objavila, izašle su komšije, ali napominjem, ne oni ljudi koji su navodno bili ugroženi, nego okolni stanari iz Kapija Vračara, da bi videli prosto o čemu se radi i tako se napravila jedna velika gužva. Odmah su nadležne službe se pojavile na licu mesta na terenu, kao i naši predstavnici iz opštine Vračar. Bili su i policija, i komunalna policija, i investitor, i gradska inspekcija. Susedni objekti oko gradilišta, napominjem, nisu ugroženi od urušavanja i mi smo razgovarali sa svim stanarima i ponuđeno im je, ako se uprko svega toga plaše, da im opština prosto obezbedi smeštaj dok se zvanično ne dobije jedna potvrda od nadležnih službi da je sve sigurno i bezbedno. Međutim, niko od stanara to nije želeo jer nije bilo potrebe za tim. I ovim putem napominjem da je važno da se upravo ovakve informacije dobro provere pre nego što ih neko nestručan postavi na društvene mreže i tako napravi jednu veliku paniku. Da, gospodin Jelenkoviću, ali priznaćete da nije prijatna situacija tim pre što se nedavno desilo slučaj Dubljanske ulice, ako sam dobro izgovorio naziv ulice, a opet je i to na teritoriji Vračara, otuda i strah stanara malo očekivan. Iako, kao što ste rekli, nije bilo do urušavanja nikakve zgrade. Nije bilo nikakvog urušavanja, stanari jesu uplašeni, to je Vidovdanska ispravićna ulica, u pitanju bilo urušavanje zgrade, gde je opština i grad Beograd su pokazali jednu veliku spremnost da pomognu građanima. Građevinski inspektor sekretarijata za inspekcijske poslove grada Beograda obavio je prethodna dva dana, znači u nedelju, ponedeljak, jedan vanredni inspekcijski nadzor nad izgradnjom objekta. Izgradnja objekta, ovo moram da kažem, se vrši na osnovu isključivo građevinske dozvole i potvrde o prijavi radova. Vanredan inspekcijski pregled izvedenih radova upravo iniciran tim natpisim u medijima koji su preneli jednu informaciju na društvenim mrežama o rušenju zgrade, o pucanju, o urušavanju šipova i detaljnim tim inspekcijskim pregledom temeljne jame i projektne dokumentacije upravo je utvrđeno da su neosnovani navodi izneti na društvenim mrežama, odnosno da ne postoji nikakva opasnost od izgradnje predmetnog objekta. Utvrđene su neke manje nepravilnosti u toku izvođenja radova i mi smo naložili investitoru koji je postupio i izdat je nalog njemu, izvođaču radova, da izvedu neophodne radove kojim će se obezbediti upravo sigurnost tih susednih objekata i nastaviti da se gradi ukoliko postoje svi potrebni uslovi. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala i na ispravci, ali Dubljanska ulica, to je onaka slučaj od pre nekoliko godina da se to je slično isto desilo. U svakom slučaju, hvala. Pismo grupe kongresmena američkom predsedniku još jedan je vid pritisaka na Srbiju i pokušaj da se sve ono što je urađeno prethodnih nekoliko godina po pitanju političkih i ekonomskih reformi uruši. Ovo je samo početak procesa ponašanja srpske strane u lobističkim poslovima, koja je do sada poštovala sve odredbe, forme i načela svih dosadašnjih sporazuma. Srbija će nastaviti svojim putem mirnog rešavanja problema, ali neće više pružiti priliku nikome da iskoristi naš prostor. A koji su naši izgledi u američkom kongresu u odnosu na albanski i bosanski lobi? Između ostalog, pitaćemo i naše goste. U studiju su Milisav Pajić, bivši ambasador i višegodišnji načelnik uprave za Ameriku, Ministarstvo spoljnih poslova. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro.
i Ljuban Karan, bivši obaveštajac KOS-a. Dobro jutro i hvala i vama što ste došli. Dobro jutro. Gospodine Pajić, hajde da krenemo od vas. Dakle, sve ovo što se dešava sa lobistima, sa lobiranjem u prethodnom periodu, čini mi se da neprestano izaziva interesovanje javnosti. Pa ako možemo da izmerimo snage, gde je tu Srbija u ovom trenutku? Pa, pozicija Srbije u poslednjih nekoliko godina sigurno mnogo povoljnije nego što je bila 90. godina i prve deceniju i po 2000. godina 21. veka. Pa, znate, što se tiče ovoga, hteo bih da krenem sa ovim pismom. Sedam američkih kongresmena predsjedniku Bajdenu u kome se traži veće angažovanje administracije u vezi sa rešavanjem odnosa između Beograda i Prištine. Vidite, ovo pismo je vrlo indikativno jer ga je potpisalo samo sedam kongresmena. Do ovih posljednjih izbora Albanci su imali vrlo jako uporište u kongresu, pre svega što je kongresmen Engel iz Bronxa, albanskog porekla i istovremeno on je bio predsjednik odbora za međunarodne odnose predsjedničkog doma, što je vrlo uticaj na institucije koja ima vrlo veliki uticaj i na administraciju i njenu ukupnu politiku. Stvari su se izmenile i u tom smislu taj albanski lobi u kongresu nema sada onu snagu koju nekada ima. Ja moram da vas podsjetim da je i aktualni američki predsjednik Biden bio nekada član te proalbanske grupe u američkom kongresu, da su među viđenijim članovima tog albanskog kokusa tada bili i senator Doyle koji je svojevremeno bio i predsjednički kandidat, da su među njima bili vrlo važni kongresmeni kao što je kongresmen Lieberman. Znači, oni su tu u to vreme do, pa čak i ovaj John McCain je bio jedan od tih podržavalaca stvari. I kada poredimo sada to vreme i ovo... U međuvremenu Srbija je uspjela da formira svoj kokus u predsjedničkom domu koji je brojniji od albanskog, a mislim da je trenutno brojniji i od ovoga bošnjačkog. Jer stvari od rata na prostorima nekadašnje Jugoslavije i agresije NATO je prošlo već 22 godine. I ta stečena se izbledila. Stereotipi koji su postali o Srbiji u to vreme su počeli polako da blede, ali tu uvek ima određenih dežurnih lobista kao što su recimo Daniel Server, bugajski, koji drže i dalje tu stranu protiv. Kada pričamo, moram da vas prekinem, izvinjam se, kada pričamo o lobistima koje ste upravo pomenuli, možemo li sad stvari nazvati, pa tako reći, i pravim imenom, jer evo i juče, a i danas Kurir donosi priču da pismo lobista koje rade za Albance i interese Dragana Šolaka i Dragana Đilasa skup je želja protivnika srpske vlasti, a ne realno stanje na terenu. Otkud ovo pominjanje Telekoma u pomenutom pismu? Jer upravo u pismu se pominje Telekom, da li je to baš konstrukcija i da se... Dobro, ovi naši tajkuni, oni ubacuju svoje interese, ali nešto drugo je u pitanju. Vidite, otkad je najavljeno da će doći nova garnitura američkih diplomata na Balkan, koje uglavnom znamo iz prošlog vremena i to ne baš po dobru, koji su dosta napravili zla i Srbiji i srpskom korpusu na Balkanu, nekako su živnuli ovi naši unutrašnji političko-tajkunski faktori koji bi želeli na vlast, ali nemaju nikakve šanse izborima.
Vidite, i ovo lobiranje je pitanje zašto je to lobiranje. Da li je to lobiranje da im neko pomogne u izborima, da li je, ili je to lobiranje da ih neko dovede na vlast. Znači, da li je lobiranje da se ovdje vlast ruši nekim prevratom, silom i da ih neko dovede na vlast, ili je to lobiranje za izbore. Vidite, pogotovo se raduju dolasku braće Hill, Kristofera i Nikolasa, zato što oni već najavljuju, ne dolazi ovdje, recimo, Kristofer iz penzije da bi Vučić ostao na vlasti. Nego dolazi, oni već to kao unapred prognoziraju zašto on dolazi. On dolazi da bi slušio Vučića. E sad, da li su te njihove procjene dobre, to ćemo vidjeti. Neki signali ovih dana govore da oni nisu u pravu i da se klade na pogrešnog konja. Ali trebamo biti oprezni, jer mene najviše interesuje da li je njih neko u Ameriku pozvao ili su otišli ovako na svoju ruku da traže inkognito. Ali juče sam metaforički upotrebio taj izraz. Kakve to signale šalje SBB? Evo i danas možda i vas isto da pitam, jer zaista u pismu se pominje Telekom i da li je to sada odgovor na to što je SBB izgubio tu tržišnu utakmicu, da kažemo, od Telekoma? Pa vidite, jedno je tržišna utakmica, a drugo je borba za medijski prostor. Mene više interesuje ovo drugo. Zato što taj medijski prostor nekako garantuje onima koji žele da aktuelnu vlast da je nekako kompromituju, diskredituju, to ide udarima kroz medije ovdje unutar Srbije i izvana. Ali problem je što ta garnitura nema neki vidljiv ekonomski i politički program sa kojim bi pridobila narod u Srbiji. A što više medija, veće su im šanse. Zato je sad borba i za SBB i sve drugo da se održi, da se proširi. Jer nije tu u pitanju samo proširenje. Koliko se oni prošire, toliko aktuelna vlast ima manje prostora da neke svoje ideje proturi preko medija koji su ovdje u vlasništvu faktora u Srbiji. Ovo što je registrovano vani, to nije pod ničijom kontrolom, tako da je to problem. To se ne može kontrolisati, da. Gospodine Pajiću, ono što smo i u najavi ove teme spomenuli jeste ta srpska rezolucija u Američkom kongresu koju je najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i rekao je da će to biti snažan odgovor upravo na ovo pismo koje je stiglo, a koje su potpisali, kao što ste i vi rekli, 7 kongresmena. Šta je to što mi možemo sada da uradimo kao neki kontraodgovor na ovakve opomene, po znacima navoda, koje stižu iz Amerike? Ja mislim da je to vrlo važno da se ojača saradnja između Skupštine Srbije i tog srpskog kokusa u Sjedinjenim Američkim Državama. Znate, posete i razmene mišljenja su najbolji način da se neki stereotipi razbiju. I u tom smislu mislim da bi Skupština morala mnogo da bude ažurnija, angažovanija na tom planu. Kako vi ocenjujete trenutno tu situaciju? Pa mislim da, vidite, ja se ne sjećam kada je posljednji puta kada je neka ozbiljnija grupa kongresmena ili senatora posjetila Srbiju. A to je izuzetno važan vid saradnje, jer i predstavnički dom i senat imaju svoje komitete za spoljne odnose koji su vrlo važan činilac u artikulisanju ukupne američke spoljne politike. I najbolji način je da se taj kokus srpski u Americi aktivira i da na neki način neutrališe akcije koje dolaze od strane bošnjačkog i albanskog korpusa, da na neki način ti članovi kongresa ili odnosno predsjedničkog doma i senata dođu češće u Srbiju da se upoznaju sa našom realnošću i da vide u stvari šta je Srbija danas i šta ona može da ponudi na planu rešavanja situacije u ovom regionu. Amerikanci priznaju da je Srbija ključna zemlja regiona.
I međutim, situacija međunarodna se promenila bitno i mogućnosti američkog pritiska i ono kako oni kažu zavrtanja ruku su u poslednje vreme bitno smanjene i oni shvataju da ti njihovi spoljno-politički ciljevi u regionu ne mogu da se ostvare ukoliko imaju Srbiju kao protivnika i neprijatelja. Prema tome, to otvara prostor našoj spoljnoj politici i mislim da tu Skupština Srbije može da bude vrlo značajan činilac da se preko Američkog kongresa te stvari na neki način da se o Srbiji stvori jedan drugačiji utisak, drugačija slika što bi povratno imalo uticaja i na ponašanje američke administracije u odnosu na našu zemlju. Da. Hvala vam, gospodine Pajiću, najlepše na izdvojenom vremenu za ovu analizu. A mi ćemo nastaviti dalje. Gospodine Karnabaću, zamoliti da ostanete i za još jednu temu koju ćemo razgovarati u nastavku. A pre te teme, da kažemo da radno vreme ugostiteljskih objekata, kladionica, kockarnica, slot klubova i drugih mesta u kojima se održavaju igre na sreću, više nije ograničeno, a COVID certifikati su obavezni od sinoć u 20 sati. Takozvane COVID propusnice obavezne su i u ostalim ugostiteljskim objektima na teritoriji čitave Srbije i važe dakle od 20 časova. A u slučaju da se ne pokažu kao dobro rešenje, krizni štab će razmatrati dodatno pooštravanje epidemioloških mera. E, sada bi trebalo da čujemo i našu Mariju Čanković koja je proveravala kako je sve ovo sinoć zaista izgledalo na terenu, kako je izgledalo to pokazivanje COVID propusnica već od 20 časova i da li su se kafići i ranije praznili. Marija, šta kažu gostitelji, da li to ponovo piješ jutarnju kafu u nekom restoranu ako ćemo te vidjeti sad u ovom trenutku? Možda i nećemo. Ili hoćemo? Hoćemo. Olja, ja sam sada namerno ustala, inače zato što sjećate se i vi da sam u prošla dva uključenja kada je bilo reči o COVID propusnicama sedela i pila kapu, pa je to da ne ispadne sada da ponovo radim i uživam u kafi, ali moram da priznam da sam već popila, ali dobro, to sada ne vidite u kadru. Ono što je najvažnije jeste da smo mi došli do jednog lokala na Vračaru i da upravo ovde proveravamo kako je sinoć protekla situacija, koliko je ostalo ljudi posle 20 sati i eventualno koje su bile najčešće potvrde i kod gostiju, ali i kod ugostitelja. To će nam najbolje reći naš sagovornik Ivan Šarčević. Ivane, dobro jutro. Hvala i vama što ste ovako ustali rano da biste se uključili u naš jutarnji program. Kakva je bila sinoć situacija? Znači, prvi dan da se COVID propusnice primenjuju posle 20 sati. Kako vam je inače bilo iskustvo do sada kada je bilo posle 22 sata, a kako je bilo sinoć? Postoje li neke razlike? Ne postoje razlike. Sinoć je već oko pola osam, 15 do 8 su polako ljudi počeli da napuštaju lokal. Ostalo je možda dva stola i to je bilo, tako je bilo i kada je bilo do 22 časa. Znači, situacija se nije promenila. Što se tiče potvrda, uglavnom su to potvrde o antigenskom testu i jedan deo možda prva doza, što nam i dalje nije jasno da li ona važi ili ne, ali to su, najveći deo su te potvrde. Dobro, to je, dakle, da ponovim otprilike da je to i pitanje za nadležne i da treba jasna, da kažemo, prosto mora druga doza, ali je ono što je za vas bitno, za ljude koji su zaposleni. Da, nama je nejasna jedna stvar, a to je da smo sada nekako ograničeni, jer nam niko nije na vreme rekao da, recimo, prva doza vakcine nije, da kažemo, validna za ljude koji rade i sada dolazimo u situaciju da ljudi koji nisu dobili vakcinu, koji nisu primili prvu dozu, sada kad je prime, oni sad trebaju da čekaju dve nedelje, tri nedelje, zavisnosti od vakcine koje je. Trebao je neko na vreme da nam kaže da će uvesti te pasoše, da onda ljudi odu, da se vakcinišu i da možemo da radimo u punom sastavu, što se kaže. Ivane, samo mi recite još ono što ste mi spomenuli kad smo razgovarali pred ovo uključenje, da je sada promenjena situacija i da je više ljudi preko dana. Mislim, koliko je to tačno sati kada ima najviše ljudi? Pa uglavnom sada ljudi menjuju, umesto da dolaze na večeru, na neke sastanak, to su uglavnom sada ručkovi, tako da je sada oko, ne znam, oko vreme ručka 1-2 i onako prilično popunjen lokal, što se pomera vreme, lokal se prazni, tako da sad mislim, ne znam koliko je, šta je dobijeno ovim, što se uveđa.
Ivane, hvala vam najlepše na ovom uključenju i na svim informacijama. Čuli smo, Olja, Gorane, dakle ovde najveći broj ljudi već negde oko 15 do 8 počinje da napušta lokal, a znamo da postoje i restorani, kao što se sećate, prošlog puta sam se uključila iz kafane Pavle Korčagin, koja je tada radila do 22 sata, na primjer, oni su sada takođe pomerili radno vreme, pa rade do 8 sati, to je takođe slučaj kod još nekih lokala, ali evo, lokal La Petit Bistro na Vračaru radi sve vreme, s tim što priznaje COVID propusnice posle 8 sati, ali kao što smo čuli iz razgovora, tada nema baš mnogo ljudi ovde i zbog toga ljudi uglavnom dolaze preko dana. Olja, Goran, je toliko od nas za ovo uključenje i uopšte za današnje uključenje, pošto se nećemo više čuti. Hvala ti, Marija. Hvala ti, Marija. Sad sedi na miru, popi kafu, nećemo te više maltretirati. I držim telefon jer uredno sam vakcinisan sa 3 doze, ali još nisam sam sebe istestirao da li imam tu COVID propusnicu. Pa zato što ti ne treba, ću ti objasnim zašto. Zato što u 9 ideš u krevet. Jeste, ti potpuno sve jedno do kada radi kad vidi. Nekada i vas. Eto. Da, ajde sad malo da ozbiljimo ponovo priču. Da ozbiljimo, se ozbiljimo jer je ozbiljna tema. Tiče se ekskluzivne ispovesti Mileta Novakovića, bivšeg načelnika uprave kriminalističke policije. Izazvala je veliku pažnju juče u onom prvom delu. Kurir danas donosi drugi deo ispovesti čoveka koji je 2003. godine nakon ubistva premijera Zorana Đinđića imao važnu ulogu u policijskoj akciji Sablja. O tome ćemo nastaviti zapravo razgovarati sa našim gostom. Gospodin Čedomir Jovanović je upravo u studiju, a tu je i ostao gospodin Ljuban Karan, gde ćemo analizirati dakle ovu ispovest. Krenuo bih i dao bih reč gospodinu Jovanoviću. Vi ste u to vreme, znamo svi, bili najbliži saradnik, nažalost, ubijenog premijera Zorana Đinđića. Sigurno ste iščistali i pročitali ispovesti i u jučerašnjem broju Kurira i u današnjem nastavak Mileta Novakovića. Je li vam se ukazuju te neke slike iz 2003. godine? Pa znate šta, ne moram to... Ne morate to čitati. I bez čitanja imate te slike, znam da. Pa živim... Živim iz dalje i uvek mi je jednako teško da o tome govorim. Nekad čak čini mi se i teže nego za svih ovih 19 godina. Ali ja osjećam jedan lični dug prema ljudima koji su radili svoj posao u neverovatnim okolnostima i koji su zbog toga što su bili drugačiji od onog što je uobičajeno za nas, platili strašno veliku ličnu cenu. Tu mislim i na Mileta Novakovića, i na Boru Banjca, na Rodoljuba Milovića, na Milana Obradovića. To su sve srpski policajci koji su... Učestvovali u akciji Sablja. Koji su izneli tu akciju. Ono što je mnogo važnije uz tužilaštvo i sud, uz Jovana Prijića, njegov tim, uz Natu Mesarević, predsednicu sudskog veća, pomogli makar generaciji naše dece da može da ima jedan istinit i ispravan stav o tim događajima. Nažalost, svi drugi su zbog toga vodili pravi rat protiv njih i to što su oni preživjeli. Ali mi političari nekako... To se podrazumeva, ali to cena koju su ti ljudi platili je užasna. U ovoj zemlji srećete ljude koji preziru i legiju i crvene beretke i ratni zločin, ratne zločince. Ali ćete isto tako srećiti ljude koji sa jednakom energijom i čak i sa više... I potpisuju peticiju za njihovo oslobađanje. Koji preziru eto, te pojedince koji su zaista uradili jedan veliki posao za ovu zemlju i ta lavina laži, neistina, taj pokušaj kompromitacije lične, profesionalne, institucionalne, on je bio razarajući, ali jednostavno ništa ne može biti jače od istine. Gospodine Jovanoviću, izvinjam se, gospodine Karan, što vam još nećemo dati reč. Gospodine Jovanoviću, kada pričamo o tom vremenu, i misteriozno je bilo gde se krio legija
tokom tih 14 meseci nakon ubistva premijera Đinđića. Međutim, ovde što Milan Novaković otkriva, a to su neki detalji kako je on izgledao kada se predao, da je bio pripit, možda i naduvan, tako kaže, predat s dugačkom kosom, kada se pojavio ispred kuće, čak je i uplašio žandarme sa svojom bradom. Na kraju... Kažu, skrivao se u kući svih tih 14 meseci. Da. Znači, a to provereno ikada? Ulaz je bio kroz plakar. Ta sablja je bila uspešna zbog toga što je svako radio svoj posao. Nikad to danas retkost. Nikad nisam... Neću da... Danas ne komentarišete. Nisam u vladi, neću da... Mislim, jasno i vama i svakom razumu jasno koliko je danas, ne samo zbog ove vlasti, nego zbog našeg društva, karaktera, svega, okolnosti u kojima se nalazimo, koliko je to daleko od realnosti. Danas morate da budete sve i zato ovde stvari, čak i kada u nekim segmentima fantastični, ta generalna slika i dalje gorka. To jednostavno ne može. Kod nas je postalo pravilo zemljati da sve što ima, a to je glas na izborima, a onda od tebe očekuje sve ono što je potrebno. A svako od nas ima neki svoj spisak želja. Ali ta akcija je bila uspešna zbog toga što prvog dana, ja sam Jovanu Prijiću rekao da prvo vodi istragu protiv nas. Ali i protiv mene, i protiv bebe. Protiv... Vas najbližih tu, da, jest, oko primjera. Molite, prvo vodi istragu protiv nas. Ali politička pozadina tog ubistva, čini mi se, nikada nije u potpunosti različna. I na tome je zasnovan, nikad u životu nisam bio na nekom kolegijumu MUP-a ili učestvovao u radu tužilaštva. Jedan jedini put sam razgovarao sa Borom Banjcem, on je tada vodio UBPOK i Miletom Novakovićem. To je bilo u trenutku kada se raspadala naša vlada krajem 2003. godine i kada se odlučivalo o statusu svedoka saradnika, pokretanje proces i sreli smo se, oni su me pitali da li je moguće da će sudbina svega zavisiti od toga ko je na vlasti. Jer je sve počelo da se ljulja. I nažalost, ta naredna vlada koju je vodio Koštunica, ona je na svaki način pokušala da izvrši opstrukciju tog sudskog postupka. Evo i Milan Novaković kaže, Vojislav Koštunica je morao da bude saslušan. Znate šta, ja vam kažem, poštujem te ljude. Koštunica je sada starac, video sam ga nedavno na ulici, jedva sam ga prepoznao. On svoje breme odgovornosti nosi. Za mene je, poražavajući u sve političke razlike, za mene je poražavajući da se on usudio da skuplja potpise i organizuje peticiju kako ne bi bio saslušan. Ja sam dva dana svedočio u specijalnom sudu u postupku koji je vođen zbog 12. marta i ubistva Zorana Đinđića, a zbog pobune ISO-a sam svedočio i u predistražnom postupku, u istražnom postupku po jedan dan, takođe dva dana. Naravno, tužilaštvo mi je postavilo pitanje koje mislilo treba da postavi, ali svaki advokat svakoga od njih, čak je i taj stvor, to nije ni životinja, mogao da mi postavlja svoja imbecilna pitanja. A Koštunica je sebi, Koštunica odgovor na sve, to je bila peticija. Radeta Bulatovića su izuzeli iz optužnice, kao i Cecu, zato što bi se sudski proces srušio. Jer ne možete da, u trenutku kada je Rade Bulatović postavljen za šefa BIA, on je bio na optužnici za 12. mart. Moram da vas pitam, juče u prvom delu... Tu je profesionalac. Da. Prema službi, ja uopšte neću da ulazim, ja imam svoje mišljenje o tome, ali o tome odlučuju sudovi. Pa kada je meni, ja sam svoju čast, svoj obraz, ja sam istinu doprinosio tako što sam bio na onim mestima na kojima treba da budem i da odgovorim na svako pitanje. Ešaloni, oni koji su pokušavali da sruše tu istinu 12. martu, da je zatrpaju, da je sakriju. Tone novinske hartije, sati televizijskih programa su potrošeni da bi se to srušilo, pa to ne može da se sruši. Zorana Đinđić je ubio Zvezdan Jovanović, tačno tako kako je rekao Mile Novaković. U jučerašnjem. I jedino što mu je u tom 12. martu smetalo,
Jedino što je, kako je sam rekao u toj izjavi, to je bio taj ološ iz zemunskog klana, aha, zbog koga je i on na kraju otkriven, kako je on, kako je mislio. Izveo je inspektore policije na Frušku Goru gde je upucavao pušku. Svaki detalj 12. marta je rasvetljen i jedino što je ostalo tu kao neki šum i o tome je on govorio, to je tih nekoliko izjava ljudi iz Zoranovog ličnog obezbeđenja, od kojih većina posle toga odmah je izjavila da je to uradila iz neke solidarnosti sa Verujovićem. Ali to nije moglo da utiče na sudski postupak. Da. Hajde sad u ovaj razgovor da uključimo i gospodina Ljubana Karana. Čuli smo i Čoba. Ko se Čeda nazvao profesionalac. Nek se lome po studiju. Da, evo kao čovjek što... jeste. Ja bih voljela možda da krenemo sa vama ovaj deo razgovora sa tom pričom o sprezi politike i kriminala. Zato što je to nešto što izgleda ne možemo da naučimo na svojim greškama. Pa evo sada Jovana razjašnjena politička pozadina ubistva i sve ovo što je gospodin Jovanović sada ispričao na neki način nam svedoči i o tome da je tu politika i tekako umešala prste, a taj zemunski klan kada se uključio u ubistvo, jasno nam je i šta je Zvezdan Jovanović sve ispričao. Kako vi gledate na tu situaciju i povezanost kriminala i politike? Otprilike oni koji su učestvovali u vlasti vide samo tuđu krivicu, ne vide svoju. I to je veliki problem kad se analizira kompletna situacija. Da vidimo mi najpre tu vezu, recimo, ovih državnih struktura, kao što je, recimo, policija, JSO ili kasnije tamo neke beretke, da vidimo njihovu spregu sa kriminalcima. Odakle to? Ja moram da počnem od legije stranaca. Samo ovde kod nas na Balkanu se moglo desiti da neki vojnici ili paravojnici koji odu u legiju stranaca i tamo ne mogu da postignu viši čin od podoficira, narednika. Kod nas dođu i postanu generali ili pukovnici. Kako se to desilo? Desilo se zbog toga što naša vojska, naš oficir, nije školovan za prljave ratove. A pojavili su se upravo oni. Je li to prva i osnovna greška uopšte? Greška nije što su ti ljudi došli i što hoće da brane svoju zemlju. Nije greška u tome. I kriminalcima se daje šansa da brane zemlju. Nego je greška u nečem drugom. Oni koji su otišli tamo zbog nekog kriminala i učestvovali u tim prljavim vojskama, moramo da znamo kakve su to vojske. To su ljudi koji ratuju za pare i ubijaju za pare. I oni kod mene nikad ne mogu da budu kredibilni i ne mogu nikad da budu moralno ispravni. E, ti ljudi dolaze i okupe strukturu, oni je biraju, oni je vaspitavaju. Koga će oni zabrati nego slične sebi? Bliske, jel? Slične sebi. I ne samo to, nego je problem i obuke. Problem je, to je vojne obuke. Kod nas se išlo na svesnu disciplinu. Postoje samo dve vrste discipline, vojne discipline u svetu. To je svesna i drill. Ovi koji su došli izvana počeli su da drilluju. I taj drill je bio efikasan jedno vreme. Šta to znači? To znači kada ti komandir ili komandant nešto naredi, nema razmišljanja. Razmišlja se, to su roboti i mašine za ubijanje. Znači, ako komandant kaže ubij Stambolića, on će ga ubiti. Ako kaže ubij premijera, on će ga ubiti. E, u tome je problem. Takvi ljudi nisu smeli doći na mesta gde se odlučuje, gde se donose odluke. Onda se čudimo otkud veze sa kriminalcima. Pa ti ljudi su pobegli odavde, izvinjavam se, zbog kriminala. I vratili se, njihov prirodni ambijent je kriminal i kriminalci. E sad neko odavde, od vlasti, koje je u to vreme odlučivao pre i posle, takve ljude postavi na neka rukovodeća mesta. Oni ne samo da se tu ne snalaze, njima taj ambijent ne odgovara, njima je to dosadno. Imaju vlast, nemaju novac.
Ali u skladu sa tim što... Nije logično. Upravo ovo što ste sada sve izrekli, u skladu s tim i ide deo ispovesti Mileta Novakovića koji kaže da je Legija nogom otvarao mnoga vrata, pa čak i vrata vlade Republike Srbije. Gospodine Jovanović, ovdje još jedan zanimljiv detalj iz ispovesti Mileta Novakovića gde kaže da je kada je Legija sproveden u MUP iza zatvorenih vrata, pao neočekivani dogovor gde je Legija rekao sve ću da vam ispričam o Đinđiću, Čedi, bebi, drogi, heroinu itd. I onda kada se očekivalo da će da priča o ubistvu Đinđića, on je krenuo da priča opširnu priču da je po nalogu Đinđića i Čede heroin koji je zaplenjen u policiji prenosio van zemlje u Rumuniju tako što su njegovi ljudi ronili ispod Dunava. Jedan detalj Drin, ispovesti. Drin. Pa rekao vam je... Drin, da. Rekao vam je čovjek sve. Legija je otpušten iz MUP-a u maju mesecu 2001. godine. Otpušten. Zbog incidenta koji je izazvao u neku diskoteci u Kuli. Pucao je u televizor na kojem je u pola noći video da je u Parizu uhapšena grupa njegovih ljudi. To je bio Spasojević sa Lukovićem i nekolicinom drugih članova zemunskog klana koji su preko Pariza krenuli za Južnu Ameriku da tamo kupuju drogu. Koji je to period bio? To je bio maj 2001. godine. On je pucao tada u televizor, izgorela je diskoteka. Po pravilima službe odmah je suspendovan dok se ne završi istražni postupak. Par dana posle toga je otišao na Cecin rođendan u Stupicu. Tamo se pojavila policijska patrola, on ih je terao da igraju kolo u pola noći tako što im je pucao pod noge. Obaveštena je policija, policija je pozvala, tada je to još bio resor državne bezbednosti u pola noći. Zoran Mijatović, zamenik načelnika resora, je seo u auto, otišao u 5 ujutro ispred Stupice, onaj manji park. Uhapsio ga i odveo u 29. novembar. Mene je nakon toga zvao komandant JSO-a i rekao da smo uhapsili Legiju da bi ga isporučili Haškom tribunalu, da mu je tako javljeno od Koštunice. I da oni dižu jedinicu. Ja sam se u auto otišao u 29. novembar i našao ga dole u zatvorskoj ćeliji, bez pertli, kajša, slinavog, pijanog i drogiranog. I tražio od njega da pozove ISO i da im kaže šta se desilo, da ne bi bilo daljih problema. Tada je otpušten iz MUP-a. A ova priča oko heroina i tome da je po vašem nalogu i po nalogu Zorana Đinđića... Da se svetimo za bombardovanje. Pa dobro, to je sve. Da vam kažem nešto. Nije to bilo iza vrata. Iza vrata je bilo nešto drugo. Prvo, ja znam kad se to desilo. U ostalom, rekao vam je sve... Sve je Mile Novaković. On je izašao iz svoje kuće. Za njim je trčala žena i pokušavala da ga vrati nazad. Tačno da su ti žandarmi, bar su tako postupili, bili šokirani. On je tražio da odmah zovu Gurija, komandanta žandarmerije. Tu su ga vozili po gradu kolima, ne znajući ni sami šta sa njim da rade, jer je Jočić bio na Zlatiboru. A onda, umjesto da ga odvedu kako je to po pravilu službe, da ga odvedu, sprovedu u zatvor. Oni su ga odveli u kabinet kod ministra na Čaprac divan. U Kneza Miloša. Jeste, sa ministrom Jočićem, sa Radetom Bulatovićem, sa načelnikom javne bezbednosti. Došao je i direktor RTS-a, Aleksandar Tijanić. Došao je i Tijanić, došao je i Koštunica, svi se tu okupili. I najmanje je tu bilo pitanje tih budalaština. A sada onaj čuveni simptom naknadne pameti da je moglo nešto drugačije da se uradi pre te 2003. Šta bi se uradilo? Evo, juče smo pričali upravo o tome kako Đinđić ipak jeste smenio neki deo ljudi, ali u policiji je maltene ostalo sve isto kao što je bilo. Ja sam došao ovde sam sada kod vas. Nikad nisam imao... To je pitanje između ostalog i kulture. Zoran je bio čovek, on je volio jednu moju crnu majicu, isprana, onako sva, i onda mi stalno tražio da mu dam tu majicu. I ja sam mu čak za 50. rođendan 2002. godine ostavio majicu u automobilu. On je ujutro krenuo na put za Beč i pozvao me popodne da mi kaže da je nosi.
A hoću da vam kažem, mi nismo bili ljudi koji su uopšte vaspitani i koji su razumeli šta je država. Učili smo to u hodu. Mm-hmm. Zoran je najviše voleo da pobegne od obezbeđenja, da dođe tako negde, da odemo kod Dragoljuba, da sednemo tamo, da gledamo kokoške. Ja se sećam kad smo Dragoljuba venčali u januaru 2003. godine. To bilo malo naivno ako znamo šta se sve dešavalo 90-ih i koliko neprijatelja je imao početkom 2000. I da je pritom bilo onih upozorenja i Limesa i sličnih. Da. Ajde nakon... kaže, to je sa Limesom, to sa Limesom, sve to je već, po to je već bio kraj. Hoću nešto drugo da vam kažem. To je, čovjek je rekao to. Za sve je odgovorna politika. Mm-hmm. Da li je političko ubistvo ubistvo Zorana Đinđića, ili je to bio obračun, kako to vole da kažu nas, da dve zaraćene strane iste bande. Mm-hmm. Pa čekajte, sva njihova prethodna ubistva, jer ubistvo Ivana Stambolića, političko ubistvo, pa bacili su ga u kreč. Dva puta pokušaju ubistva Vuka Draškovića. Iz te kuhinje je ubijen i Slavko Ćuruvija. Sva njihova ubistva su bila političko ubistva. Politika je počela da se sprovodi drugim sredstvima u jednom trenutku. I o tome se radi. To je zločinačka politika. Da je bila neka normalna vlast. Ne kažem da je bila naša vlast, nego normalna. Ne može. Zna se ko radi taj posao. To je postojalo kod nas. Oni su hteli, sve su učinili da rasformiraju SAJ. Oni su tražili da se SAJ rasformira. Na kraju ja to nisam dozvolio da razgovaram sa Dušanom Mihajlovićem za njihovu slavu i dušu. Nisu kaže što da rasformiram jedinicu koja postoji 40 godina. Ali u SAJ-u, da bi bili u SAJ-u, morate završiti policijsku školu. Morate da imate svoj personalni karton. Morate da, ne možete da dođete u SAJ kao što su dolazili u JSO. Ne možete da imate rezervni sastav JSO-a koji je tri put veći od redovnog i da onda sa njim mafijašite po čitavom regionu. A to je sve omogućila politika. Mm-hmm. Jer oficir nikad ne bi sproveo, izvršio naređenje koje mu je dao Rade Marković. Mi znamo kako je ubijen, šta je prethodilo Ibarskoj magistrali. To je omogućala šetili su politika, oko kuće. Kao što kažete, a nažalost nama vremen omogućava da ovoj temi samo, podarimo još malo više vremena. Samo nešto vrlo kratko, molim vas. Rečenicu. Problem je u tome, gospodine Jovanoviću, što ste i vi koketirali sa onima koji su ubijeni. Više ste imali poverenja u njih nego u vojsku. Nije tačno, gospodine. Mi se ne poznajemo. Mi se ne poznajemo, gospodine. Nije to Milan tačno. Milan Novaković je to u prvom delu ovog intervjua pomenuo da ste imali kontakt sa zemunskim klanom i da to nije dovoljno razjašnjeno. Ja sam o tome, pa kako nije, o tome smo govorili. Nema o tome ničeg spomenuo. Ja sam ga poslednji put video tada kad sam mu predao tu... I to je bilo na institutu za bezbednost. I tada je bilo sedište resora države bezbednosti. Kad sam došao i dao mu knjižicu i rekao da je otpušten iz MUP-a. A onda se desila pobuna JSO-a i to je postao otvoren rat. Nikada Legija nije mogao da priđe vladi. Pa Batočanin je ubijen zbog toga što je hteo da uđe u vladu. Batočanin mu stao na put i udario ga. Govorim o Legiji. Mm-hmm. Na neka druga mesta da. Ali on nikad nije mogao ni da pomisli na to. Ali to je krst koji nosite. Znate šta, bacili su ljude u mašinu za mlevenje mesa, pa se sve sazna. I sve se snimi. Mi smo dva sveta i tragično je što nije bilo nikog drugog. Mm-hmm. Da je Limes bio 2001. godine, mm-hmm. ja bi otišao u centralni zatvor. Ne bi Bagz izašao iz zatvora ko što je izašao jer je trgovački putnik i mora da izdržava porodicu. Ne bi se desilo da ja Zoranu javljam ko je vozio, on u Banja Luci daje novinarima, daje izjavu kako neko uči po putu da vozi, a ja mu javljam ko je u kolima. Znači, to su neke strašne ova priča i dalje, ja mislim da talasa strasti i još uvijek nemamo odgovore na mnogobrojna pitanja, ali ja ne sumnjam da će biti povod. Imamo odgovore, sve se zna, samo je pitanje, samo je nešto drugo pitanje. Prvo, da li uopšte postoji neki odgovor koji smo mi svi zajedno spremni da čujemo? Ali nekad moramo biti spremni da čujemo, inače kakva nam je budućnost? Drugo, zna se, kada je Simović... Kada je uhapšen Simović u Zagrebu nakon pucanja na Kalinića, on je ovdje dao izjavu i tražio da, samo jedno, da se njegovom bratu koji nije direktni učesnik atentata smanji kazna. Jer je on, brat je dobio visoku kaznu, mislim 35 godina. Aha. I tražio i dao izjavu. Ta dokumenta postoje. Naveo imena ljudi
koji su prenosili poruke između članova vlade i njih posle 12. marta 2003. godine. Rekao koliko su ambasadora odlazili na sastanke, a nije Montgomery, nego Crawford. Moramo zaista završavati. Jesu li nekada bili kod njih u Šileroj? Pošto je to štampa pisala... Ajde ovako, predlažem da ostanemo u studiju svi. Bio sam jedan puta u vreme pobune SO sa 10 policajaca. Ostaćemo u studiju svi. Otišao sa policijom jer je on tamo živeo. Nastavit ćemo ovu priču i razgovor sa gospodinom Jovanovićem i gospodinom Karanom i u trećem satu našeg jutarnjeg programa, samo nakon bloka vesti. Neki od vas se sećaju da smo pre 15 minuta pričali o tome šta se sve dešavalo 12. marta 2003. I zapravo je taman razgovor došao do tog interesantnog dela kakve veze je tadašnja vlast imala sa kriminalom. I evo ovo što je i gospodin Karan pitao, možda bi mogli od toga da nastavimo, jer niste stigli da završite, gospodine Jovanoviću. Dakle, ta čuvena kuća u Šilerovoj i šta ste vi tamo zapravo radili u tom trenutku? To je već opšte mesto svega. Ali zbog čega se onda stalno iznova spominje? Evo, rekla sam i da je u ovom prvom delu Milan Novaković rekao da mu je čudna ta komunikacija koju ste imali sa zemunskim klanom. Dakle, ima tu još uvijek nekih nerazjašnjenih situacija? Zbog čega se to i dalje pojavljuje u javnosti? Pa mogu da vam kažem zbog čega se pojavljuje u vašim novinama. U Kuriru, na primjer. Ali pojavljuje se... Zato što zločinačko udruženje, zato što zločinačko udruženje zna da u ovom našem životu nema mesta za istinu i za laž istovremeno. Ali to su reči Milutina Novakovića? Pa ne, ja vam govorim o novinama. Ne znam šta je Milan mogao da vam kaže, ali on vrlo dobro zna istinu i siguran sam da kad govori o svemu tome, poslednji čovjek na kojeg mogu da pomisli sam ja. A šta je sa Neginom kućom? Ajde sada i to da... Ne znam, nemam pojma o njegovoj kući. Zbog čega nije bilo proces i uopšte kada se Legija predao? Zbog čega se nije ulazilo u tu kuću? Zašto se nije istraživalo i uopšte možda otkrilo šta je sve moglo da se nađe? Zato što su oni bili na vlasti. Šta piše Koštunica Aci Tomiću? U pismu, mi se razumemo ćuteći. On mu šalje poruku u zatvor da ćuti. Rajeta Bulatovića koji je na optužnici, ne koji treba da da neku izjavu, na optužnici, stavlja za šefa BIA. Kad se Legija predao, znači, prvo što su radili kad su došli u MUP polovinom marta 2004. godine, naredili su Bori Banjcu da prekine sve operativne aktivnosti na zemunskom klanu i beguncima. Traže da se obustavi sve. A on je zadržao Bagzijevu ženu na, kako se to kolokvijalno kaže, merama, na praćenju, ali nije ona bila zavedena kao Bagzijeva žena, nego je to bio neki sex trafficking. I snimio nju i advokaticu Kajganić. Snimio. Telefonski razgovor u kom ona savjetuje Bagzijevu ženu da kaže Bagziju da treba da se predi da optuži mene za ubistvo Gavrilovića i mene, bebu i čitav taj krug Zoranovih najbližih saradnika za 12. marta. I on kopira taj disk i šalje. Jedan Koštunici kao predsedniku vlade, jedan Jočiću kao ministru policije, jedan Radetu Bulatoviću kao direktoru BIA, jedan Zoranu Stojkoviću kao ministru pravde i jedan Marku Kljajeviću kao predsedniku sudskog veća koji vodi taj postupak. Nakon toga je smenjen. Smenjen. U ostalom, Bagzi je svedočio. O tome, da. A do tog trenutka, dok se nije pojavio, do tog trenutka oni su nas optuživali da smo mi Bagzija, ne znam, negde ubili. O tome se radi. Zašto? Šta su oni? Izvinite. Šta su oni uradili to Miletu Novakoviću? 700 ljudi iz MUP-a je smenjeno. 700. I Milan Novaković, i Bora Banjac. Milan Obradović uhapšen. Uhapšen. Brat Marka Kljajevića, Goran Kljajević, 3 godine u pritvoru je bio. 3 godine. Oni su platili ceh, očito. Čekaj, izvinite, znate šta su 3 godine, a zakonski maksimum 6 meseci? Zbog toga je Marko Kljajević čovjek podneo ostavku na mesto predsjednika sudskog veća.
Pa je Nata Mesarević uskočila i spasila taj postupak. Ali ovo što pričate, gospodine Ivanoviću, nisam završio. Samo da pitam, nisam završio. Nemo još mnogo vremena, moramo da uključimo. A ne možete da me pozovete u emisiju i da onda kažete nemate, nemojte pričati o tome. Dobro, da. Onda pričate o snegu na Koponiku. To smo 40 minuta. Onda pričate o snegu na Koponiku. Nemojte tako, gospodine Ivanoviću. Radoslav Bačević, predsjednik Koponika. Pričali smo o svemu i ostavili smo dovoljno prostora za... Šta je sudbina Jovana priče? Šta je sudbina njegovog zamjenika koji je ubijen u centralnom zatvoru? Koji je uzeo izjavu od Zvezdana Jovanović, službenu? Šta je sudbina Radoslava Bačevića, predsjednika okružnog suda? Gde su svi ti ljudi? Ko je to satro? Pa ko je? Sada, da se sada žongle... Pa je li ovo sad što pa vi pričate... Pa koji su bili vlast, oni. Gospodine Karan, da li ovo što priča gospodin Jovanović, da li ste na to mislili kada ste rekli da je delom i krivica gospodina Jovanovića? Šta je moja krivica? Izvinite, šta je moja krivica? Gospodina Karana smo prekinuli pa da nastavimo. Ponovo moram da kažem. Govorite o mojoj krivici, ste vi normalni? To je gospodin Karan rekao pa da nastavim, da damo reč gospodinu. Moram ponovo da kažem. Da sam tim što sam živ. Da svi koji su učestvovali u politici u to vreme, vide tuđu krivicu, svoju ne vide. Ne vidim zašto bi neki faktor u politici u tadašnje vreme šta bi dražio u Šilerovoj. Pa što niste vi otišli? Jeste vi bili tada oficir? Jeste bili oficir? Izvinite, gospodine. Slušajte, nisam... A ko je vama bio šef? Pustite sad, nemojte... A ne, ko vam je bio šef? Nemojte vi mene pitati. Pa pitam vas. Nemojte... Kako je baš... A ko vam je bio šef? Kako je vaša uloga bila tada? Ne, ima ko me pita, ne možete vi. Ajde, da podsjetimo, kakva je uloga bila vaša? Ako treba da objasnite, prvo... Zašto vam je džip odleteo u vazduh i koga je digao u vazduh? Vi ste to trebali utvrditi u to vreme. Otko mi znate, to nije utvrđeno. Drugo... Hoćete da kaže ko je digao džip u vazduh? Pa hoću. Pa da vam kažem, digli su vaše kolege. Moje kolege. Jeste vaše kolege. Dobro, niste... I to znate kada? Dobro, pola niste... Pola sata posle razgovora sa Frenkijem Simatovićem. Dobro, niste rekli da sam i ja... Ne, nisam rekao da, kaže vaše kolege. One koji su napravili od Legije ubicu. Znao je i Kos. Znala je Državna bezbednost, ko su i Legija i Dušan Spasojević, ko su svi ti ljudi koji su radili prljave poslove za državu. Ja samo da kažem, nisu oni ubili, nisu oni, gospodine, ubili, nisu oni ubili, nije to bio sukob dva klana, Škaljarski i Kavački, nego su ubili bivšeg predsjednika države, bacili ga u jamu sa krečom. Ko im je rekao to? Šta imaju Legija, šta ima Legija s Ivanom Stambolićem? Šta ima Legija sa Vukom Draškovićem? Ova država je ubijala. Ova država je ubijala, a vi ste bili bezbednjak u toj državi. Niste znali to. Šta je znao Kos? Nego su se svi pokrili ušima, stavili šapku na glavu i ćutali. O tome se radi. A onda smo mi došli, ja sam došao sa 28 godina, da se bavim sa 700 leševa koji su popaljeni u Batajnici. Pa bi to rešili preko Šilerove. Pa ko je to rešavao preko Šilerove? Pa vi ste bili... Kako ste istramote to da kažete? Ko je to rešavao preko Šilerove? Što vi niste otišli nego ste pisali pismo podrške tokom pobune JSO-a? Svi. Aca Tomić im govori da izdrže. Vaš šef. Vaš šef. Ne. Nema to. Pa kako nema? A onda je problem šta? Što smo Zorani otišli goloruki pa nekako to slomili. Problem je... A onda ste nas posle toga ubijali. Pa je moja greška što sam ostao živ. Problem je što vi kažete da je akcija Sablja izvedena... Odlično, fenomenalno. Ja nisam jednu reč rekao, akciji Sablja, ja sam rekao tim ljudima da su oni, gospodine Karan, ono što je... Da su oni uradili taj sudski predmet, da su oni sproveli istragu koju ništa nije moglo da sruši. Ni lažna svedočenja, ni politička kampanja, ni neverovatne obstrukcije, ništa nikad neće iz zatvora otvoriti vrata ćelije. Zašto je Šilerova srušena tako brzo? Da vam kažem zašto. Zato što je to leglo zla. Zato što je, kad je srušena, da ste pratili sudski postupak, kad je srušena, Spasović je rekao ovo je kraj. Srušena je što je bila napravljena bez dozvole, što je u fioci gradskog sekretara za urbanizam stajalo rešenje o rušenju. Srušena je ova država bila na kolenima. Neće oni da likuju. Neće ovo biti njihova zemlja. Srušena, minirana u televizijskom prenosu. I opet bi to tražio. Tačno je, Milo Novaković kaže da je bilo ishitreno. Aha. Ne, ja mislim da nije bilo iskitrano. Bilo je zakasnelo. Trebalo je se srušiti 2 godine pre toga. O tome se pričalo, o Šilerovi se pričalo. Ko je godinu dana rušio zakon o borbi protiv organizovanog kriminala? Godinu dana, gospodine Karan. Koštunica u Savezu skupštine još postoji Jugoslavija. Mi ne možemo da izmenimo ZKP. Dobro, može gospodin Ljuban da odgovore na nešto od svega ovoga i da završavamo polako ovaj razgovor. Da izmestimo sud, poseban sud. Teško ću ja nešto da kažem. Evo, samo molim vas da zaključimo jer... Ja vas pitam, recite ko je to radio.
vidite o čemu se radi. Nije samo sporna... Jeste vi znali za Batajnicu? Nije samo sporna Šilerova. Jeste znali da... Opet vi mene pitate. Pa nešto što ja nemam veze s tim. Dobro, ali da li... Nemojte me pitati. Pa niko ne zna što. Da li su bezbednosne službe zaista sve ovo znale i koliko su znale, ako uzmemo u obzir da je, evo, tog istog dana, tog istog popodneva napisana i raspisana poternica sa svim ovim imenima ljudi koji jesu uhopšeni. Dakle, prva poternica činila 10 imena. To su startu znalo... U tome je stvar. Oni koji su u to vreme trebali da raspisuju poternice i da to rašiste, oni su sa njima preko... A nije li to moglo da se spreči i ranije? Moglo da se spreči ako se sve znalo. Ako se već znalo tog dana, tog popodneva, poternica od 10 imena... Moglo da su se poštovale institucije ove države. Koje institucije? Ali... Gospodin Jovanović tvrdi da je leglo zla bilo u instituciji, a ja tvrdim da nije. Pa je li on pukovnik policije ili nije? Ko je ubio Zorana Đinđića? Pa je li znate šta su recimo naše specijalne jedinice u vojsci? Koje? Pa Dobranci, 72. Znam, pa ja sam 72. Pa to je oličenje poštenja i svega. I? A ovde se računa... Ko komanduje vojskom? Ovde se računa na neke legije. Ko računa? A ja sam objasnio... Gospodine, on je u vaše vreme bio oficir. U moje je smenjen. Posle dva meseca naše vlade je smenjen. I on i svi drugi. Ja ću vas zamoliti da završimo u ovom trenutku ovaj razgovor, zato što mi imamo i druge goste koji čekaju na razgovor, ali ne sumnjam da ćemo i u nekom narednom periodu imati povoda da pričamo o svemu ovome. To je 20 godina otvoreno zbog takvih stvari. I neće se očigledno zatvoriti dok god mi imamo ovakve rasprave. Molim vas samo da završimo. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, najlepše na izvojenom vremenu. Samo da kažemo i to da će i sutra doneti treći deo ekskluzivne ispovesti Mileta Novakovića, konkretno šta se stvarno dešavalo u tokom hapšenja Šiptera i Kuma. Da, hvala vam najlepše. Mi nastavljamo dalje i već smo uveliko zašli u ovaj treći sat. Znate da ćemo u nastavku emisije prelistavati i naš dodatak Stars, ali pre toga jedan interesantan prilog koji ima veze sa našom čuvanom voditeljkom Suzanom Mančić. Ona je od uvek plenila svojim izgledom. Anju smo sreli i na večeri baleta i mode, gde nam je otkrila koliko je teško biti moderan, da li se nekada bavila baletom, ali i koliko su balet i moda povezani. Potpuno drugačija priča od ovoga što je bilo u Sotiju. Suzana Mančić od uvek je važila za sinonim lepote, negovane žene i osobe koja vodi računa o svom izgledu. Ona nam je otkrila koliko je teško danas biti moderan. U mojim godinama ja se priklanjam jednoj finoj klasici. Ja ne mogu da pratim modne trendove, ali vidim da moje čerke mogu, vidim da ti to možeš. Prosto, moda je velika industrija, to se veliki novci vrte planetarno i naravno, moda je divna, moda je kreativna. Nekad je čudna, često odemo na modnu reviju i kažemo, Bože, pa gde ovo mogu da obučem? Ali čovek treba da stane pred ogledalo i da vidi šta mu dobro stoji i u čemu dobro izgleda. Pitali smo Suzanu da li joj je sada lakše da prati modne trendove ili kada je bila mlađa. Pa sada mi je lakše zato što znam šta mi dobro stoji, šta nikada ne smem da obučem. I prosto iskustvo ti sreže ono sve što je suvišno. Na pitanje da li je nekada trenirala balet, voditeljka nam je rekla. Ja sam kao mala bila zaljubljena u balet i dalje sam zaljubljena u balet. I bila sam učenica baletske škole Lujo Daviću, to je ozbiljna škola koja je išla svaki dan, tako da ja trčim pre podne na školsku nastavu, a onda dođem kući, presvučem se i juriš u Krunsku ulicu gde je tada bila ta škola. I mnogo znači, ne moraš biti profesionalna balerina, ne mora to biti tvoj poziv, ali ta impostacija tela mnogo znači i ta mekoća pokreta i uopšte znaš što da radiš sa svojim telom. Pitali smo Mančićevu da li balet i moda mogu da idu zajedno. Pa kao što vidiš, idu. Kad čovek ima malo mašte, kad ima dobru ideju, kad ima dobru zamisao i dobar način da to realizuje. Drina Pešić, večeri mode i baleta, radi već jako dugo, nekoliko godina. I veoma uspešno i sve je bolje i bolje. Suzana nam je otkrila gde se te dve umetnosti najviše suočavaju. Balet i moda se suočavaju pre svega na sceni, u baletskom kostimu i mnogi najveći slikari, najveći modni dizajneri radili su balete za baletske predstave. Drugo,
žene i devojke koje dolaze na balet, one žele da izgledaju lepo. I to je opet moda i balet. Veoma je teško ostati u trendu, pogotovo kada se nalazite dugo na javnoj sceni, kao Suzana Mančić. Njoj to i tekako polazi za rukom, a nama ostaje da vidimo u kojoj će se novoj kreaciji sljedeći put pojaviti. Maša Kostica, Televiziju Kurir. E, dobro, mi smo promenili naše pozicije. Ovdje mi je sad nešto mnogo prijatnije. Pa promenili smo ambijent, ali promenit ćemo i teme. Da, bilo je tako malo tamo, žareno tamo. Jeste, jeste. Vruće ove naše stolice. Vruće i atmosfera tamo u studiju. Dakle, potrudit ćemo se da ovdje bude malo opuštenije. Evo što ćete sve vidjeti i čuti u ovom satu. Kolege i prijatelji se i dalje opraštaju od Marinka Rokvića. Poslednje zbogom velikom pevaču poslali i njegovi zvezdaši. Film Južni vetar 2 osvaja Srbiju. Smrt Marinka Rokvića, sjajnog pevača narodne, one narodne izvorne muzike, sve rastužila posebno njegove kolege. Dragica Radosavljević Cakana uključila se uživo u emisiju Sceniranje na Kurir televiziji i govorila o prijateljstvu sa pokojnim Marinkom. Da, govorila je na ivici suza jer činjenica da smo previše svi izgubili ovih godinu dana i više, a korona i rak su odneli i mnoge prijatelje, poznanike, glumce i pevače. Sa Marinkom sam bila lično, eto i sa porodicom, prijatelj. Pevala sam Marku, svadbu. Ne znam šta da kažem, stvarno velika, velika tuga, veliki jedan gubitak za čitavu muzičku scenu, za sve nas, njegove prijatelje pre svega, a posebno bih htjela ovom prilikom i preko naravno vaših medija da izjavim saučešće porodici Rokvić i da im kažem da se drže i da budu ponosni jer su imali zaista i divnog oca pre svega i supruge. Cakana, za Marinka su govorili da je pre svega šmekjer božanskog jedinstvenog glasa i da je kulturan, da je šarmantan. Evo, kako biste ga vi opisali? Možda čak i nekim ljudima, nekom strancu koji ne zna ko je Marinko Rokvić. Kako biste ga opisali? Pa, upravo tako. Ne samo što je bio šmeker, ajde da kažem, pre svega on je gospodin, on je bio tako uvek elegantan, uvek doteran, uvek sređen, uvek u skladu sa mestom gde se nalazi. Znao je da me očara nekim svojim kreacijama i uvek sam prilazila onako da mu uručim kompliment, odnosno da mu kažem da je uvek divno obučen, da divno izgleda, da je posebno što je bio izuzetan i šarmer. Drugo i ono najvažnije što je u stvari svojstveno inteligentnim ljudima, on je izuzetno bio duhovit. Voleo je ljude, voleo svoje kolege. Često smo se čuli i pričali, šalili, znao je tako da me nasmeje i onda kad mi se najmanje smejalo i kad sam najmanje želela da se osmehujem. I eto, ostaće zaista u našim srcima kao neko ko je kao dobar čovek, dobar pevač, a njegove pesme će svakako, nadam se, zaživeti sada još više. Da, a koliko je teško kada vas napusti neko s kim ste stvarali uspomene više od 40 godina, kada ste zajedno stvarali život, karijeru, pesme? Kada vas vezuju uspomene još iz vojničkih dana, kada vam se čini da će se prijatelj, drug, brat pojaviti na vratima uz pesmu i osmeh, zna naš današnji sagovornik koji je s Marinkom imao posebnu vezu, onu prijateljsku i duboku. Da, kompozitor Miša Mijatović je ovoga jutra sa nama u redakciji putem Vibera i za sve vas koji nas pratite ovog jutra govorit će o posljednjoj pesmi koju je Marinko snimio, ali koju, nažalost, nije stigao da objavi. Dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro i s moje strane. Da krenemo to, da li je i u ovu priču sudbina umešala prste jer pesma nosi naziv Te noći kada umrem, a stihovi pričaju priču o smrti, prolaznosti života. I eto, desilo se da Marinko preminuo. Pa tako je, mi smo tu pesmu
snimili, završili sve, odnosno, ja kad sam mu pokazao tu pesmu, onda istog momenta rekao, Miša, ovo ostavljaj za mene, ovo je super za mene pesma, međutim, ja sam baš u startu, meni u celoj toj pesmi jedino što se nije sviđalo i taj naslov i početak refrena Te noći kada umre, meni to bilo malo morbidno i to kada ne, no daj mi ja ovom tekstopisu da promeni bar taj deo, da ne bude ne, to je super, to mi se najviše sviđa, kao ono, njemu to i zalepio se za to, baš bio za tu temu i ja ono, radili smo Boban i ja u studiju kod Bobana Prodanovića i Boban isto kaže, bolje da zamenimo to, međutim, on nije hteo, njemu se to jako dopalo i ovaj, i snimili smo mi to i super, sve bio oduševljeni, ovaj, trebalo je samo da uradimo još spot i da izdamo pesmu, međutim njega je već počelo to problemi sa zdravljem, prva operacija, pa onda dalje sve kako se odvijalo i sve, ajde da kad to prezdravi, kad izađe iz bolnice, da bio je plan da to izdamo i da snimimo spot jedan, međutim, eto, desilo se što se desilo, nismo dočekali, ali ćemo svakako u dogovoru sa porodicom izdati tu pesmu u dogledno vreme, jer je završena kompletna i da to bude neko sećanje na njega i eto ovaj, a što se tiče same saradnje, Marinko i ja smo 40 godina i drugovali i sarađivali, bili kućni prijatelji, naše poznanstvo datira još 80-ih godina, on inače služio vojsku u Bilanovcu i onda sam ja odlazio stalno posle kod njega, vadio ga vikendom, imao je civilno delo kod mene kući i radili smo u to vreme tezge svadbe svake subote i nedelje i ja sam svirao kod njega u kasarni za vojsku da bi ga pustali vikendom i od tada posle sam mu svirao i svadbu normalno kad se ženio sa Slavicom i ovaj, stvarno smo prijatelji, mnogo ploča sam uradio, mnogo pesama, mnogo turneja smo imali za svih ovih 40 godina, mnogo druženja, mnogo Marinko bio jedan izuzetan pevač i čovek prvenstveno, ali ovaj da, Miša, upravo to da je bio veliki čovek, to smo čuli i u našem jučerašnjem prilogu, naša novinarka je otišla u njegov nekadašnji kraj, blok 44 i zaista su komši imali samo najlepše reči o njemu i mislim da evo, verujem da bi se svi složili da je on bio jedan od onih retkih pevača koji je prava zvezda, ali sa obe noge na zemlji. Kako vi vidite sve to? Tako velika zvezda, tako prizeman. Pa baš tako, dobro ste kazali. On je bio sasvim svoj, bio je ovaj veliki gospodin, ali ujedno i običan čovek, nije nešto nikad pridavao značaj tome što on veliki pevač i velika zvezda i tako dalje, bio je svestan svojih kvaliteta, ali ono što bi ja posebno istakao, pošto sam 40 godina i bio muzički urednik u PGP-u, RTS-u i tako dalje, i svima njima šefi na turnejama i na pločama i tako dalje, od svih pevača on je bio najiskreniji pevač prema, najiskreniji prema muzici kad govori. Jer on je toliko voleo da peva, toliko da prosto ono, nikad mu nije bilo teško. Stalno pevuši, on dođe kod mene u kancelariju, PGP i pevuši, on samo pevuši. E, a sećaš se one stare bosanske pesme, sećaš se ove pesme i onda peva. Ili tako na putovanju, neki dug put idemo na tezgu Banja Lukom, prepeva ceo put čovek u auto. Njemu nije teško, mislim, ne da nije teško, nego što on to voli. A recite nam, ispričajte nam neku anegdotu iz tih vojničkih dana, eto, i sami ste pomenula. Kakav je pasolj bio? Mi smo vas najavili, takav, da, kakav je bio taj vojnički pasolj. Sjećate li se neke situacije koja bi bila zanimljiva i nama i našim gledalcima da ispričate? Pa, nema tu nekih anegdota. Mi smo mi zajedno služili vojsku. On je stari od mene 2 godine, ali on služio vojsku u Gornjem Milanovcu, a ja sam tada, pošto sam ja iz Kraljeva, to je meni bilo blizu, ja sam onda dolazio u Beograd na snimanje, ali sam živio još uvek u Kraljevu, bio sam klinac, mislim klinac, ono. I ovaj, i onda sam ja odlazio kod njega u kasarnu, u posetu, da ga izvodim vikendom. I s vremena na vreme, na svakih 2 meseca održimo neki koncert za vojsku, da bi njega taj glavni starešina pustao posle vikendom kada ja dođem posete i tako dalje, a mi smo za to vreme u stvari vikendom radili sve tezge, tako da je njemu ceo vojni rok prošao faktički radno, vikendom, kad su vikendi u pitanju. A ovako, malo je puno anegdota, ovaj,
uopšte iz ovog života, ne mogu sada da se setim, i to su bile tamo 80-ih do 87. 8. velike te turneje, hit parade, po mesec dana autobusom krene ekipa, 30-40 pevača i moj orkestar je to uvek radio, te velike turneje. I onda je tu bilo raznih dogodoština u autobusu, u hotelu, na ručkovima, na večerama. On je bio onako vrlo zanimljiv i duhoviti, veselog. Mišo, evo samo za kraj, moram da vas prekinem, ali samo za kraj. Za koju njegovu pesmu ste možda posebno vezani? Pa ja volim sve njegove pesme, on vrhunski peva, ali mi imamo jednu zajedničku pesmu koja je onako emotivna, vrlo i meni jako draga, jedna od najdražih mojih pesama. Nije nam to bio najveći hit kad govorimo o mojoj i Marinkovoj saradnji, ali to je pesma Zamiriši na brazdu, Zamiriši na senu, Zamiriši na moju majku i ognjište njenu. I on je mnogo voleo tu pesmu. Imali smo mi onih hitova, Svađalice moja mala i Pjeni trezno za tebe sve veze. Sve znamo. Tako je, da. Ali ovo ipak nešto što u vama budi posebne emocije. Da, hvala vam. Bila, molim. Hvala vam na ovom uključenju i na ovom razgovoru za redakciju i hvala vam što ste podelili evo i ove uspomene sa svima nama. Hvala i vama, pozdrav. Hvala puno, pozdrav. Ja samo za kraj dodala bih informaciju da će Marinko biti sahranjen na istom mestu gde i njegov otac u četvrtak 11. novembra u crkvi Svetog apostola Tome na Novom Bežanijskom groblju, a opelo će se održati u 14.30. Da, četvrtak 14.30. Tako je. A mi ćemo sada preći na prelistavanje Starsa, ukoliko još niste nabavili svoj primerak dodatak kurira. Dodatak današnjeg kurira. Tako je. Ja vam preporučujem da ni ne izlazite još uvek iz kuće, koliko sam više puta čula u toku ove emisije, i dalje je kišovito. Zato smo mi tu da sa vama prelistavamo Stars. Evo, već vidimo naslovnu stranu. Hit paparacu Miroslav Ilić zakukao zbog 10.000 dinara. Dalilin otac laže, Dejan je sada Damir, to kažu komšije iz Gornjeg Šepka. Šou u Sremu, Marinu Gageć muvaju Darkovi prijatelji, pa ovo je sad više od ljubavnog trougla, ovde više se ne zna ko pije, ko plaća. Intervju Nući i ja, kao i Rasta, sad imam više para, a manje vremena. E pa dobro, o svim ovim pričama. Zaista zanimljive priče, mnogo naslova i sada za koji se odabrati da onako malo detaljnije analiziramo. Pa, ajde da krenemo redom ili ćemo da vidimo u dogovoru sa našom Jelenom koliko vremena imamo. Sa nama u studiju je koleginica Jelena Stoparušić. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošla Jelena. Verujem da si ti već popila svoju prvu jutarnju kafu, razbudila si se davno, da. Tako je to kad moraš. Hvala ti što nam donosiš i ti i tvoje kolege i naše kolege što nam donosite i ovog utorka zaista zanimljiv Stars, bogat onako raznim pričama i ekskluzivnim i onako pikantnim, što bi se reklo. Tako je. Pa hajde onda da možda krenemo od ove priče koju smo videli i na naslovnoj strani. Hit paparaco Miroslav Ilić zakukao zbog 10.000 dinara. Šta se to desilo? Kakav problem sada Miroslav Ilić? Stvarno kuka? Čak i nisam ni videla lepu fotografiju. Da, uhvatili smo ga u centru grada kada je išao u nabavku sa svojom suprugom. Parkirao se, nije našao slobodno parking mesto, pa se parkirao na raskrsnici, odmah posle pešačkog prelaza. U tom momentu su baš naišli komunalni policajci koji su hteli mu napišu kaznu. Srećom, on se u tom momentu pojavio ispred, izašao iz prodavnice. Kad ih je video s vrata, je počeo da viče: "Ja, molim vas, nemojte, nisam našao mesto, pa nemojte sad kaznu za 5 minuta što sam stajao tu." Uspeo je da ih šarmira nekako. Dobro, kad su videli da je Miroslav Ilić, možda su malo progledali smo kroz. Ali nije prvi slučaj takav. Ja se sećam da i u nekom ranijem prelistavanju Starsa smo imali slične situacije. Da, poznati na ime i prezime ipak ostvare neke benefite. Možda mi je i zapevao nešto, neću otkrivati detalje. I mi smo u tim situacijama. Goran, koristiš ti svoj lik i delo u takvim situacijama? Ja imam jedan poseban sistem, ne bih da ga otkrivam, Dobro, da neko ne bi uprofora. Ali pali taj sistem, moram priznati. Ali, htio sam da kažem, i oni su ljudi, i oni, mislim, 10.000 dinara jeste veliko, jeste malo, na različite načine možemo da tumačimo tu svotu novca, ali što da ne, da proba da... Pokuha, ako uspe, super, uštedio je. Dobro, ako nadmudri sistem, nadmudrio je. Opširnije možete čitati, naravno, u današnjem Starsu i videti kako su to naši paparaci zaista zabeležili tu scenu, ali mene je zaista najviše na ovoj naslovnoj privukla ova priča da Marinu spopadaju Lazićevi drugovi. Dakle, reč je o Marini Gagić i Darku Laziću, tačnije o Lazićevim drugovima. Kako ste vi došli do ove priče i ko to sad Marinu spopada? Je li ona uopšte slobodna ili nije? Marina je slobodna. Znala sam da će ti se
ta priča najviše dopasti. Da, ja sam. Da, da, meni Darko Lazić ja piko odmah, ja od njega krećem uvek. Ja mislim da mu to nisu drugovi, ako mu muvaju, flertuju sa bivšom ženom, to je s bivšom devojkom sa kojom ima dete. Mislim da mu to nisu prijatelji, da su to ono, lažni prijatelji, što bi se reklo. Da, prijatelji iz Brestača, zapravo s kojima je odrastao. Aha. Sad su počeli da se nabacaju Marini, čine usluge, voze gde god treba, šta god je treba da odu da oni kupe, da ona ne izlazi iz kuće. Međutim, ona ne pridaje značaja tome. Zahvalna im je jako na svakoj pomoći i na svemu. Kada izlaze u susret oko deteta, oko kupovine, oko vožnje, gde god treba, ali ne pridaje im znači. Pokušali smo da kontaktiramo i Darka, međutim, on se u posljednje vreme ne javlja. Malo se naljutio. Bo što? Čudno. Baš se pitam što se Darko naljutio. Dobro, dakle, eto, njemu očito u ljubavi nešto Darka, i ne ide. Dođe Darko kod nas u studiju, pa eto, javno da me pojavi. Da li si siguran da će pristati? I Marina da dođe. Nek dođe Marina. I Marina, i Ana, i Darko Lazić, i svi njegovi prijatelji ovde. I Barbara, tako je. Da. Dobro, kako je sada situacija u emotivnom planu sa Darkom Lazićem? Imali nekih turbulentnih trenutaka? Mislim, videli smo da ima i sa Barbarom. Bilo je turbulentnih trenutaka. Kaže da je on mnogo zaljubljen dušiju, da je zaljubljen u Barbaru. I da trenutno. Radi, da, i da radi sve što mu ona kaže. Tako je izvolila da ide sa njim u Ameriku na turneju njegovu i da nastupa sa njim. Pa dobro, što bi se razdvajali? On je zahtevao od svojih saradnika da i ona sa njima nastupa, tako da sve sluša. Pa nadamo se da je ljubav, a ne interes, ali ko sam ja da izlačim zaključke sada u ovom trenutku. Videli smo na naslovnoj strani i repera Nućija. Kaže, popularnost me promenila isto kao i Rastu, imam više para i manje vremena. Pa ne znam baš da li je ovo izjava kojom bi trebalo da se neko hvali, ali šta je još otkrio zapravo u ovom intervjuu? Zapravo on je jako bio skroman tokom intervjua i po odgovorima se može zaključiti da je generalno jako skroman. Mm-hmm. Rekao je da ga slava nije promenila u smislu da je promenio svoje ponašanje, nego da jednostavno eto, ima manje vremena, da nema toliko vremena da se posveti nekim stvarima kojima je ranije mogao. Zanimljivo je to, pričao je o podršci roditelja, da je njegov otac saznao da je popularan tek kada je postao popularan na internetu, da je bukvalno s interneta saznao da mu je sin. Vidi, ovo je moj zvezda sin. Među omladinom. Da. I da mu je majka bila mnogo veća podrška nego otac, da je mnogo teško. Tata je mnogo teže prihvatio nego njegova majka to što je... Dobar da, njega je proslavila ta pesma Bebo i tada su svi čuli tako je, za Nućija i izuzev onog trenutka da nismo bili sigurni kako se čita Nući i Nući. Onda smo brzo razrešili tu... Ipak Nući, jel da? Razrešili smo tu dilemu. Jel otkrio odakle taj nadimak Nući? Pa preziva se Panić. Pa ga je drug, kad su bili pijani kao klinci, pa Nući, nešto, izvedenica i na kraju ostalo Nući. Možemo mi našeg kolegu Aleksandra Panića da pozovemo Nući. Što ste meni palo na pamet? Može bude Nući. Nući, može, pa da, on je više nekako fashion, neka bude Nući. Da, pozdrav za našeg kolegu Aleksandra Panića, dobio si novi nadimak, čisto da znaš. Takođe, Jelena Đokić, mlada glumica koju ćemo gledati u sve popularnoj domaćoj seriji Crna svadba, mnoge podsjetila na Nicole Kidman i to je jedan tekst koji danas takođe donosimo u rubrici Kurira. Jesi ispratila malo tu seriju? Jesam, kako nisam. Kako ti se čini? Serija je zarazna, tako ću da kažem. Jedva čekam naredni vikend da gledam. Ima li nešto sporno u ovim scenama ili realno nema? Ne može da prođe i nema. Mislim, eto, i u svetskoj kinematografiji postoje takve scene, tako da zašto mi ne bismo bili išli u tom smeru. Drugo, žena zaista dobro izgleda, zašto da ne? Tako je. I moramo da se osvrnemo na i dalje aktuelnu priču o Branislavu Lečiću. Juče se pojavilo u medijima da se video sa glumicom Milanom Radulović i videla sam i njegovo saopštenje da je rekao da istina je da smo se videli, ali ja ne želim previše da dajem prostora toj priči i zamolio sve medije da jednostavno se zaustave sa izveštavanjem o tome. Ali pošto mi nećemo da se zaustavimo, šta se zapravo dogodilo? Otkud Milana Radulović sa Lečićem? Ona se juče oglasila i rekla je da mu se nije izvinjela. Mhm. Poručila je da se nije izvinjala. Jeste došlo do susreta, ali nije došlo do izvinjenja. Ali on je posle toga rekao kako je istina ono što on priča, ali da nije hteo da spominje uopšte da mu se ona izvinila, nego da se to saznalo.
Uvek su te neke dve različite strane i dve različite priče i uvek, evo juče smo imali goste advokata Branislava Lečića, apropo što se oglasila Danijela, i opet i u tom slučaju posle rešavanja optužnice, opet imamo dve strane koje pričaju i vode svoju priču na istinu. Pa uvek će tako biti, da. Pa dobro, ali kada dočekamo pravni epilog, valjda tu ne bi trebalo da bude sad još nekih dodatnih sumnji, a izgleda da kod nas uvek... U nekim slučajima uvek ima. Uvek ima rekla kazala i druga strana priče. E sad... ono što možda našoj Jeleni nije toliko blisko, ali Novak je naš i o njemu svi možemo da kažemo po nešto, ali ovo činim za Goranovu dušu. Tako je, dakle, nije iz rubrike Stars, niti iz rubrike Kultura, ali svi znamo za Novaka Đokovića i on kaže, zbog njih igram, Novaku malo zaplakao. Sanjao sam da sam na terenu pred decom, donosim i sreću i ljubav. Da, ona scena je zaista, kada se grili sa sinom i ćerkom, bura emocija. Bura emocija, stvarno. Obišla je ceo svet. Ovaj, zaista je emotivno i prelepo. A i po prvi put su ga sin i ćerka gledali na nekom teniskom meču zajedno. Po prvi put im se onako obratio i prišao im, zagrlio ih. I zaista je bilo onako dirljivo i emotivno. Jesi pustio suzu? Pa nisam pustio suzu, da, ali lepo vidjeti zaista. Nije Goran tako lakno suzama. Da, nisam lakno suzama, ja plačem u duši u sebi. Iako je jedan rak o horoskopu, možemo sad o horoskopu da razgovaramo, tu imam što šta da kažem. Jelena, šta si ti u horoskopu? Blizanac. Pa ti si moj čovjek i ja sam, eto, ko bi rekao? A ja obožavam rakove. Pa dobro, znači Goran nam je zajednička tačka. Slažemo se. Zato smo i sarađivali dugo, duše Gorana Spratu, ja u rubrici Sport, Jelena u rubrici Stars, ali smo sedeli smo blizu, da kažemo, leđa, leđa, dobili leđa, leđa, tako su nam bile stolice. Ali uvijek je bio nasmijan. Evo, vidiš i sad. Pozitiva nas, krasiva. Čak i kad imamo neke teže teme, Goran i ja ne uspevamo da se obuzdamo. Sad sam htjela da kažem, prepliče se zapravo Stars i Sport. Često su neke pevačice u vezi sa sportistima, pa verujem da ti imaš korisne informacije. Često sam ja od naših sportista kolega dobijala dobre informacije. Dobro imati ih blizu. I ja kao tadašnji urednik sportske rubrike, obrnuti. Uvijek smo, lepo smo sarađivali. Jer onda znamo koji sportista krši karantin. A o tome valja izvestiti. Dobro, pratili smo svi Novaka, kao što smo rekli, zaista emotivne scene. Obratio se i njegov otac Srđan Đoković, o čemu smo više pričali i juče. Ništa, Jelena, iščekujemo nove tekstove u rubrici Stars. Šta nam, a možeš da nam otkriješ, šta nam spremaš za sutra? Biće svašta, biće i reality, biće i... Pošto izlazi Dvobroj, bit će svašta. E, bravo, da. Dobro si nas podsjetila. Sutra imamo Dvobroj, tako da će biti bogato prelistavanje sutra u redakciji. Jelena, nećete nam otkrije mnogo, ali to je zato što zaista spremaju posebne priče i podržavam to. Gledajte sutra redakciju pa ćete saznati više. Jelena, hvala ti najlepše. Hvala vam. Hvala ti puno i vidimo se. A znate onu čuvenu rečenicu, ponovo radi bioskop, čuvena scena i slogan iz filma Maratonci trče počasni krug, mogao bi da se upotrebi i u Čačku. Ponovo je otvoren bioskop Sloboda u ovom gradu. Otvaranje je bilo zakazano za mart ove godine, ali je zbog epidemiološke situacije pomereno i nova bioskopska sala je otvorena u subotu. Da ponovo radi bioskop, velika je vest za sve Čačane. Njima je na raspolaganju 78 mesta za sedenje, kao i lift za lica sa invaliditetom. Bioskop je opremljen sa najsavremenijom opremom, što se tiče platna, rezolucije, Dolby sistema, surround sistema, mislim zvuk, slika, rezolucija, sve je fantastično. Nikad nije dovoljno mesta za bioskop, pozorišne predstave i ostalo. Kultura je uvek na prvom mestu, mislim, svima nama. Ja se nadam da će u dogledno vreme neko pronaći interes i otvoriti još neki veći, bolji, kvalitetni bioskop. Naravno, i to će ostati našim pokoljenjima, kao i ovaj bioskop koji ima dušu, koji je bio simbol grada nekih 30-40 godina. Bioskop je otvoren premijerom filma Južni vetar 2, ubrzanje, a tim povodom u Čačku govorio je Miodrag Radonjić. Mislim da smo radili jako dobar posao, za nas je to bio veliki poduhvat, puno prosto to je bilo izuzetno naporno, ali evo dočekali smo i taj trenutak bioskopske distribucije i mislim da to publika prepoznaje, do sad smo već imali nekoliko premijera i vidim da je utisak publik je zaista veoma pozitivan. Miodrag nam je otkrio i kakvi su dalji planovi ekipe filma. Ovo jeste zamišljeno kao neka trilogija s
tim što ono što nama predstoji sada je da snimamo drugu sezonu serije. Ove, tako da to je jednostavno prvi posao koji radimo, a pričat ćemo i o trećem delu filma kad dođe za to vreme. Ipak i ovaj druga sezona serije zaista još jedan korak više iznad ovog filma Ubrzanje. Deo ove sjajne glumačke ekipe još od prvog dela je i mlada glumica Jovana Stojiljković. Meni je na ovom snimanju drago još od prvog dela da sam deo ovakve ekipe, sjajne glumačke ekipe koju svi znate, ali i za kamere. Nekako je Miloš Avramović od početka okupio jedne onako sposobne i jako talentovane ljude. I održao to i u ovom drugom delu, tako da mi je samo zadovoljstvo da sarađujem sa njima. Čačani su uživali u novom filmu u svom novom bioskopu, a u narednom periodu očekuje ih još mnogo projekcija. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić. Olja, znam da si skoro bila čak na dve svadbe. Dobro. I zanima me, koja je sada ta pesma popularna na svadbama? Mislim, ja znam, ali ajde da vidim da li imamo isto. Pa, znaš kako, poprilično se aktualizovao Toma zbog filma. Zbog filma, tako je to je, tačno. Ali da. Ono što ljudi se penju na stolice, čini mi se, kad krene pesma Teta Irović, Hajde. Tako da... Želiš da otpevam, a ili da vadi keš, mani, mani, nek se noća slavi. Eto, nisam u duhu te, ali eto, uspeo sam dobar izgovorim. Nismo baš ni na svadbi, nešto mi ovaj sto nije. Da, uspeo sam bar da izgovorim te reči čuvenog stiha. Stihovi su najveća hita ove godine. Reč je o numeri Teta Irović, kao što je rekla Olja, pod naslovom Hajde, koju pevaju njene koleginice na nastupima i od koje dobro Boga mi zarađuje. Upravo Teja će biti gošća u današnjem Pulsu Srbije i verujemo da će je zanimati da čuje šta su o njoj i njenom hitu, ali i o skandalu koji je zadesio pre nekoliko meseci, rekli njene koleginice Aleksandra Tadić-Cipka i Tamara Tara-Ćirić. Teja Tairović ove godine ima najveći hit. Pesmu Hajde više puta za veče peva ona, ali i njene koleginice. Aleksandra Tadić-Cipka ne može da zamisli nastup bez Tejinog hita. Pevam, pesma je fenomenalna i ljudi ono baš odlično reaguju na tu pesmu i traže je i kad krene svi igraju. Pesma je fenomenalna, mnogo mi se dopada. Cipka nam je otkrila i da li ima eksplicitni video snimak poput Tejinog. Ja nemam takve snimke, ali ako budem želela neki marketing, nešto, možda i napravim. Što da ne? Cipka je potom podržala koleginicu kada je reč o skandalu koji je zadesio. I ona devojka nije ništa radila što svi drugi ne rade, mislim, da se ne lažu, ali dobro. Ljudi su ljudi, tu su da komentarišu, tako da ja nemam ništa protiv toga. Tejinu pesmu pohvalila je i mlada pevačica Tamara Tara. Što se toga tiče, više slušam bugarske pesme nego srpske, tako da sam Tejinu pesmu čula još pred par godina, i ja i moja koleginica Gabriela, to je drugarica, i opet kažem, ali to ne može svako da iznese. Teja je pogodila pravi trenutak, ima tu neku energiju, ne može bilo da iznese takvu pesmu. Ja smatram isto za sebe da imam tu malo nešto to turbulentno, da bi takav melos mogla ja generalno da iznesem kao persona. Tamara nam je priznala da je dosta novca zaradila zahvaljujući pesmi Hajde. Svaka svirka ne može da prođe bez pa jedno 10 puta. Znači, bukvalno, malo dete, ili može pesma o te, gospodino 65 godina, ili može Teja? I mogu da kažem da sam se dosta ne obogatila, ali zaradila u Tejinu pesmu. Hvala te. Hvala joj puno. Možemo slobodno da kažemo da je Teja svojom pesmom učinila dobro delo sebi, ali i kolegama. Stvarno ritam dođe ti da zaigraš, ja ne znam kako uopšte na svadbi da sediš mirno pored ovakve pesme. Dobro, ja za malo da oborim tamo čaše po stolu kada je se usijala atmosfera tokom razgovora Čedomira Jovanovića. Ne voleli narodnu muziku i pogotovo ovo neki novi melos, jednostavno ovo te tera. Ja sam ubeđen da čak i one najveće rokere ovo natera da malo... Ti skoro nisi bio na nekoj svadbi. Pa eto, vidiš, ticam okolnosti, nisam da nešto. Takvo mi je okruženje da niko da se... Mi smo se odavno poženili i pa... Dobro, možda se krene druga runda, otko znaš. Ali kreće druga runda, da.
Ništa, vidjet ćeš onda da je ovaj hit zaista diže masu na noge. Ali ono što sam ja videla, verujem da će se pričati i u Pulsu Srbije, jeste koliko zapravo ljudi daju para na ovu pesmu. Znaš ti kako izgleda taj snimak? Tej Tairović, pljušte novčanice. Pa mani. Da. Mani pa privlači, izgleda da je to, da je to zagarantovan uspeh. Da. Dakle, o ovoj temi više u Pulsu Srbije. Naravno, od 11.30 nemojte propustiti našu popodnevnu emisiju. Sa vama će biti naš Miloš i Milica i vodit će vas kroz ovo popodne nakon ovog našeg jutra. Da, a pre toga Bolji život ili ti posle nas serija Bolji život. Tako je. Ali pre toga najnovije vesti, nemojte ni njih da propustite. Ostanite sa nama. Dakle, uz Kurir televiziju pripremili smo bogat program i danas nemojte izlaziti napolje, kišovito je. Prijetan dan. Doviđenja.